Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u novu nedelju i dobrodošli u jedan dobar dan. Vremenska prognoza obećava izlazak iz minusa, a mi neke lepe priče koje bi trebalo da otope i naša srca. Danas slavimo i upoznajemo dobre ljude čije dela i primeri pomažu i inspirišu druge. Kao i uvek imamo odličnu muziku, priče, goste, uključenje iz cele Srbije, kao i najnovije vesti iz sveta sporta. Evo šta smo vam pripremili za danas. Kultni bend Blaža i Kljunovi ovog vikenda proslavio je 30 godina postojanja. Kako je bilo na proslavi, koje koncerte nikada nećete zaboraviti i zašto se ne odriče ni Pamele Anderson ni Dejana Bodiroge, pričat će nam uskoro prljavi inspektor Blaža. U olimpijskoj godini Beogradska matematička gimnazija se već može pohvaliti osvojenim olimpijskim medaljama i to na 20. matematičkim olimpijskim igrama u Kazahstanu. Direktorka matematičke gimnazije u Beogradu Mirjana Katić, kao i naši matematički reprezentativci, su moji gosti. Vuk Volkov Popović ima samo 24 godine i već je dirigent filharmonije. Upoznat ćemo danas mladog dirigenta koji osvaja simpatije publike širom sveta svojim talentom. I Petar Ristić, bloger koji promoviše srpski turizam, delit će inspirativne priče o neistraženim mestima, tradiciji i kulturnom nasljeđu naše zemlje. I kao što smo obećali na početku, vreme je da se sumira jedna karijera koja traje već 3 decenije. Kada podvuče crtu ispod tih 30 godina, šta ne može da zaboravi, a o čemu još sanja, reći će nam inspektor Blaža, koji već čeka iza videozida i sigurno nosi mnogo šareniju garderobu od mene. Blaža, izvoli. Biti neki sako takav ili će biti kao Elvis stil, je tako? Ti si znao. Ja sam znao. Dobar dan, dragi gledalci. Pre svega, i lepa majica isto, doći ćemo do toga uskoro. Znači, tu evo vidimo i sa razlogom, jer znamo da je sinoć bilo nešto posle. Sa najvećom legendom. Tako, najvećom legendom, ali i ti si... I njegovim bratom. I ti si legenda i grupa. Mislim, šta da kažem, ajde ovako da idemo od ovoga. Da li si uspeo ili stigao malo da se odmoriš posle koncerta u subotu? Jesam. Nedelja je čudo, nedelja je dan za odmor. I nekako, posle svega što se desilo, bilo je euforično. Trajalo je 3 sata. Publika, još jednom hvala svima koji su bili doma Mladine. Hvala našim gostima, Ani Franić, Steli. Hvala puno, dragi Žiki Jeliću, pošto su oni najveće zvezde jugoslovenskog i srpskog rock'n'rolla. I to trajanje U grupe pokazuje da može da neko traje i 50 godina. Oni sad već 52 ili 53. Znači, tri decenije. Evo ga Žika. Tako je, to je Žika. Ne, ovo sam ja, ovo je Žika. Ovo je Žika, Žika, da, ne, ali ovo je, ali ne, ali ovo je ipak Blažina dinastija, je li tako? Da, ali evo stiže ga, izgledamo kao da sam mu ja ono, neko zablodelo dete, znaš. Kada si, ti si to sam, samo da podsjetim, ti si to sam štampo, je li tako? Ne, to je moj drugar Šeki, legenda. Odštampo i ovim putem mu se zahvaljujem puno, jer Šeki je legenda koji se setio, napravio je šolju gde smo Žika, Dragi i ja. I jutro sam popio iz nje kafu i dobio taj eliksir mladosti koji Žika i Dragi imaju. Ja mislim da si ti odavno popio eliksir mladosti. Baš sam rekao, gledamo sada snimke kada je počela, da kažem, tvoja karijera, kada ste počeli, da kažem, kao grupa da nastupate. Ti si jedan od onih koji izgleda isti. Sada vidimo kadar ovde. Jedino me zanima sada, da li si, sinoćno, evo, u subotu na koncertu, prvo rekao si, 3 decenije, 3 sata. Da li je bio plan na početku koncerta da to traje 3 sata ili je to prosto nešto, ti si neko ko prati osjećaj publike i želja publike? Da, da. Ono što je zanimljivo, mi smo imali program za 2 sata. Jer Doma omladine ima kući red. Do 11:30 smo trebali završimo. Mi smo počeli oko 9:15 i rekao 2 sata plus malo bis i gotovi smo do 11:30. Mogu ljudi koji tu radi da idu kući. Međutim,
Blaža se otkačio. I trajalo je, onda smo dočekali Srpsku novu godinu i stvarno je bila fantastika. Baš sam teo da kažem, to je onda ispalo ono proslava rođendana, onda pored toga i doček nove godine. Mene zanima sada kad gledamo kadrove ovde, ove stari. Znači, ovo je meni dokaz ko je i zapravo šta je prljavi inspektor Blaža, potpuno opušten, nikada ne zna publika šta će dobiti, a zna da će uvek biti dobar provod. Zanima me ovde na ovom snimku, uskoro ćemo videti nešto, skoro ti si i... Ja ovo nisam nikad gledao život, moram priti. Hvala puno što te počeli. I pevač, i znaš da sviraš, i ono, naravno, znaš da praviš dobru žurku, ali vidimo ovde... Igrao sam u dva filma, epizode. I glumac, i spremačica, a pored toga da vidim... To. Ali, da li možeš i dalje da izvediš ovo? Evo, jel možeš i dalje ovo? To me zanime, jer sve ono... Mogu. Dobro, možeš. Pa da. Čekaj da vidimo da li može... Pa mogu, nego šta. Pa to je sve. Evo da vidimo, ako može... Morate paziti na sebe. Evo. Ide na glavu. Bravo, inspektor Blaža. Olimpijska je godina... Mora da se vežba. Stefane, ja tebe gledam i vidim, znam ljude koji sad već koji vežbaju. Da. Ja idem kod Bogoljuba i Marka ovde u dalmatinsku teretanu, black and white, i tu vežbam. Mora se vežba, morate budete... Mora, naravno. Da, naravno. Izbacite neke stvari koje su... Pa to svi rade koji dugo traju. Umetnici moraju biti... Žika i Dragi Jelić pred koncert nisu popili ništa. Možda posle. Ali pre nisu, nevjerovatno. Znači, vi sad zamišljate kao sad će da dođe neka rock zvezda, ti generacija, te legende. Međutim, oni izađe odrade nastup, pa posle može možda i nešto da... Neki pelinkovac. Stalno negde citiram nešto što sam čuo davno, gde je kola se ne popravljaju, kola se održavaju. Evo vidimo, ja to slučajno sada ide spot gde ste vi u kolima. Ali da li je to možda jedan deo tajne tvog uspeha, to što si ti zdrav i što, da kažem, trudiš se da uvijek budeš zdrav, da možeš i dalje, evo, od početka do sada 30 godina. Ja ljudima pričam to godinama i prosto sam, neke i davim sa mojim pričama. Večera je do 6:30. Ako možete to od sebi da u životu namestite, onda je sve lakše. Onda ćete dobiti neku liniju koju imate. Naravno, ako jedete manje masnih, a mislim, mi svi volimo jači, redimo ajvar, ruske salate. Sad je bilo prase, ruska salata, ajvar, je li tako? Tako je. Krastavci, supa, posle slatko, znači sve smo pojeli. Ali sve na vama, da li hoćete. Jer srećom, recimo, nisam nikad cigarete konzumirao, a ceo život sam okružen i živim sa pušačima. Znači, meni je to normalno da ljudi puše cigarete, a ja sam to ne konzumiram. Tako da je to možda neka sreća po mene. Da se vratimo na tome, eto ovako, gledamo, videli smo kakvi su bili početci. Da li si ti verovao, kako si ti video ili svoju karijeru? Da li si ti verovao tada da će biti ovako kao... To je odlično pitanje, Stefane. To ne može se planira. Ne može. Ima jedan intervju Jagera koji sam skoro video, da je njega pitao voditelj koji ima 21-22 godine. Kao ćete nastupati kad imate 40 godina? On kaže, ne daj Bože. U prilike je to prevod. Znači, on ne zamišlja da će kad napuni 40 godina, a sad je napunio 80 ove godine, to je prošle, znači, ne možete to planirati. Ne možete planirati karijeru. Da li će traje 3 godine, 5 godina, 10? Da li ćete u tom poslu uspeti da zaradite, da biste mogli da plaćate račune? Sve ustigle sa komunalije, ja ono gledam liku šta je ovo. Znači, 13. Ovo kada u Americi u računi. Mislim da, u stvari, u Americi je sve jeftinije da bi kod nas bilo sve skupio. Znaš za tu foru? Ne znam. Tamo najpatike, recimo, koštaju, ne znam, 10 dolara. Kod nas koštaju 200 dolara. Pa da bi bili ono srećni i zahvalni. I oni na Amerika da bi pravi sve sebi i da bi mi onda nama ono... A zanima me se, ovako, kad smo kod koncerta ovako, znači ti nisi smeo da otkriješ, bile su tu iznenađenja, Ana Franić, bila je tu i harmonika, naravno, braća Jelić. Zanima me tu, kada je to u pitanju, koliko ti je teško, kada znaš, kad bi rekao ljudima ko sve dolazi, je li ti je teško ono malo da sačuvaš tu malu tajnu da bude iznenađenje kada je koncert? Da, pa bilo je to lepo iznenađenje. Drage i Žiku Jelića nismo mogli da sakrijemo, jer jednostavno mnogi ljudi će doći zbog njih. Znači, to je bio i marketinški odličan trik, da kažemo, da reklamiramo da će doći i najveće legende srpskog i jugoslovenskog rock'n'rolla. Ali ono što kad vi pravite taj koncept nije lako, jer onda trebate u goste uklopiti i staviti na pravom trenutku. Sve je, ja mogu da vam pokažem. Može, naravno. Da vidimo kako je bilo, da. Ajde da vidimo. Sad ćemo probati da li možemo da... Ja mislim ovo prvi put u ovoj emisiji da neko pušta. Jedino je Slobodan Šarenac pustio nešto da ide Insta Live. I sad, na koju kameru idem? Ne, da vidimo. Mislim, uložemo na trojci. Da li može to da se vidi?
Dobro, bazi ovo direktno sa vlažnog telefona. Sada nadam se da te neko neće zvati sada. Dobro, evo, vidimo da je dragi. Mislim da je bilo veselo. Evo ga Blaža. Evo ga Blaža. E, baš sam to hteo da pitam. Da li, koliko ti treba vremena da proceniš da li je to ta publika, da vidim da li oni mogu to da čuju uopšte. koliko ti treba vremena, recimo... Dođe i Tigar, zvani kan. Ajmo, Žiko, ajmo, dragi. Ne, na početku baš sam znao, neko je pitao da li će Blaža da otpeva nešto. Rekao je da ne, ali sigurno će početi kada krene razgovor. Hoće da otpeva, evo. Ma ne, čekaj da vidim da se da razgovaramo. Ima dobro, ima nova pesma, ima vremena. Evo tebi, ovo uživaj, a ja ću da otpevam. Samo kratko ćemo, evo. Zove se Živela Rakija. Novi hit. O, možda. Ovi znaju već, vidi. Pratite mene, naravno, pa vi niste tako loši. Pa kaže, 1, 2, 3. Putovo sam svuda, bio koje kuda, obišao sam ceo svet. I svuda gde sam bio, tu sam nešto pio, a džaba nema magije. Kad se kući vratim, momentalno shvatim, šta mi to nedostaje. Domaće rakije, svi živela rakija. Živela rakija, svi. Živela rakija. Dunja, loza, šljiva i kajsija mi prija. Živela rakija. Još jedan je. Živela rakija, svi. Ajmo se prane. Živela rakija. Bravo. Dunja, loza, šljiva, posle gajba piva. Živela gledalci, jedan dobar bend i kad nam dođe Blaža, uvek je nešto... Ovo ne možete ponoviti. Ovo je samo jedno u životu. A samo za ljudi koji prate, koji gledaju, ovo je sve bilo spontano. Samo da znate, mi nekada imamo tonsku probu, pripreme. Ovo je, mislim, prvi put da smo imali nastup bez tonske probe. I još jedan veliki aplauz, jedan dobar bend. Kako ste vidjeli sve... Dobro, da. Blaža, dođe ovamo da mi nastavimo, imamo nešto posebno za tebe. Ti si pripremio ovaj... Ti si nama doneo jedno iznenađenje. Ja sad moram tebi da vratim. Dobro. Prvo, znači da sumiramo, ove godine, znači 30 godina 13. januara, to je prošlo, ali nastavljaš sada, spremaš još nešto nove ove godine, je li tako? O, pa ti baš pratiš internet. Pa pratim, pratim. Snimam Stefane solo album. Dobro. To je nešto, znači, u grupi što smo nas trojica od petoro članova, znači očekujem i drugu dvojicu, snimamo nas trojica iz grupe solo album, a Blaža i Kljunovi ne objavljaju novi album. To je genijalno. Super. Znači, basista Ljubinko Tomanović Bale objavljaju uskoro album za Men Art, sjajnu izdavačku kuću. Arrigo Sacchi je legenda rock'n'rolla i naš gitarista 30 godina i objavio fantastičan solo album. I sad Blaža priprema album, rani naslov je Remek delo. Remek delo, lepo. To su pesme koje vučem ceo život, a nisu baš za Kljunove. Znači, nisu ta vrsta muzike. Mene podsjeća na Novi talas.
znači na vreme kad sam ja bio klinac i zvuče malo kao Idoli, električni orgazam, možda čak i Sherlock Robata, tako da nam se ljudima dopasti. Mi verujemo da će se ljudima dopasti i želimo da još dugo, dugo pevaš i da još dugo gledamo šta rade Blaža i Kljunovi, ali za kraj, ti si spremao jedno iznenađenje za nas. Ti si rekao da pratiš emisiju, pogotovo kad si rekao kad sam ja vodio i vidio sam kad radim neki kviz. Ja nikada nisam ubacio kviz kada sam ja vodio emisiju, ali kad sam znao da ti dolaziš danas, spremao sam nešto. Samo tražimo tebe, vidiš dve kartice ovdje ispod tebe, biraš jednu, samo da znamo da je to. Ja obožavam kvizove. Ja gledam sve kvizove. Super, samo biraj koju karticu. Znači, ja sam u tim godinama kad samo gledam slagalicu i gledam vremensku prognozu. Dobro, ovo je original, ovo je nešto moje. Tako da ti samo treba da biraš koju karticu i ja ću da uzmem. Ima njuke pare, nemoj. Ne, ovo je čisto. Evo, znači tu karticu, može? Može. Ok, daj meni. Danas igramo igru. Dobro, ja ću. Ne, ta kartica mi odgovara. Ovako ćemo. Danas imamo kviz, imamo igru koja se zove Bingo sa Blažom. Tako da, ovako, ti samo treba da veš jedan red, ovako. To su stvari koje smo videli tamo na tvom koncertu u subotu. Sve je to tu. Samo treba da vidimo, ako je to sada, znaš kako se igra bingo, kad neko kaže broj, ali ovo su neke činjenice sa koncerta. Nešto hoće me prevariti za pare. Pa ne, ovo je samo da vidimo. Evo igra sreće, sad ovako. Kao ti mi Blažu, kao sad daj 2000 dinara. Prva karta, evo. Evo ti 1000, nemam dve. I onda će kao ja tebi da sredim. Prva karta, trebali ste deca iz Sunca i Meseca, da li ne? Da. Da, evo da vidimo da li je to na bingo. Jeste, evo, super, imamo još jedno. Čitaj ovo drugo, što je ovo drugo? Evo. Skidao si sako i bacio si ga u nekom trenutku. Dobro, ajde, jesi tu, ok, evo sad nastavimo, evo ide kviz dalje. Sada imaš priliku, sad da vidimo ovdje ima bonus polje. Da vidimo bonus polje, gdje ćete, ti možeš da biraš, da vidimo gdje. Imamo bonus polje, dobro. Evo sada, kviz se nastavlja na sceni. Su vam se pridružila braća Jelić. Trebalo nam nešto ovamo, ja mislim da bi dobio. Dobro, ti si birao ove karte. Kako dobija, ja ili neko iz publike? Ne, ovo čisto da ti možda se hvališ da si bio pobjednik danas. Skidao si majicu i bacio u nekom trenutku. Tako je. Ajde da vidimo. To, sad nam treba. Evo da ti kažem, sada. Izabrao si izgleda pravu kartu. Koncert je trajao 3 sata. Skočio si Sabine u publiku. Da vidimo. Jeste, to je to spontano. Da sam dobio. Da, pa dobiš. Evo, dobio si nastup. To je trebalo bude za krasnici. E, hvala. Pazi, moja žena će biti oduševljena. Puno hvala, dobri ljudi. Mogu da kažem da režije neće kada vide posle kad dođu gosti, pa su nestali jastuci. Blažo, hvala mnogo što si bio gost. Hvala vama, hvala vama. Niste trebali stvarno. Uskoro, evo, Blaža i Kljunovi, a sada selidba sa Blažom. Hvala puno. Mnogo ste dobri ljudi. Blaži. Vidimo se. Dok Blaža beži sa jastucima i sa rekvizitima, mi idemo sada na jedan dobar bend koji nam peva Ti mi se tako sviđaš. Jedan dobar bend. Ti se tako sviđaš, tako mi se sviđaš, tako lepo pričaš, tako mi se sviđaš, ti se tako sviđaš, tako mi se sviđaš. Samo ti me umaš da
Dobro, jedan kviz za vas. Da li pamtite da je jedna emisija počela ovako spontano kao sada? Znači, imali smo nastup koji je bio neplaniran, imali smo skoro pa selidbu. Što se mene tiče, ja mislim da je ovo super početak i idealan nastavak imam sada za vas. U ovoj olimpijskoj godini Matematička gimnazija u Beogradu već može da se pohvali prvacima i osvojenim olimpijskim medaljama. Na 20. Žaltikovskoj olimpijadi u Kazahstanu naši učenici su se istakli osvajanjem 7 medalje u matematici, fizici i informatici, tu je i košarka, sletli su sinoć iz Kazahstana, tako da ovo nije samo gostovanje, ovo je doček za šampione. Moji gosti, direktorka Matematičke gimnazije Mirjana Katić i osvajači medalja Filip Bojković, Novak Despotović, Mihajlo Jančević, Jovan Milićev i Stefan Šebez. Šampione, evo ovako, pre svega, jer vas ima mnogo i lepo je da imam još tu koja je visoko ja, molim vas predstavite da znaju gledaoci ko su naši šampioni. Ja sam Stefan Šebez, učenik sam drugog razreda i na Žaltikovskoj olimpijadi sam osvojio bronzanu medalju iz matematike. Ja sam Jovan Milićev i učenik sam četvrtog razreda i osvojio sam bronzanu medalju iz fizike. Ja sam Novak Despotović, učenik sam trećeg razreda i osvojio sam zlatnu medalju iz matematike. Ja sam Filip Bojković, ja sam učenik četvrtog razreda i osvojio sam zlatu iz informatike. Ja sam Mihajlo Jančević, učenik četvrtog razreda i osvojio sam bronzanu medalju iz informatike. Svaka vam čast. Jedan aplauz, vidite, evo vidimo medalje. Mirjana, ja ću možda vas pitati prvo, koliko je ovo veliki uspeh? Ne samo za matematičku gimnaziju, već i za celu Srbiju. To je veliki uspeh. Nismo mogli da poželimo bolji početak 2024. godine. Ovo je 20. jubilarno po redu. Mi učestvujemo čitavu deceniju. Ovo je sjajan rezultat. Svih 7 takmičara je osvojilo medalju. To je važan podstrek i za sve učenike u Srbiji da treba da idu putem nauke, da razvijaju svoj talenat, da budu vredni, radni i da će onda postići rezultate poput učenika matematičke gimnazije. Rad matematičke gimnazije u stvari traje cijele godine. Znači, to nije nešto samo kad su ove... Kako izgleda vaš rad kada nisu ove matematičke olimpijske igre? Pa zapravo učenici se spremaju cijele godine. Ja sam možda nekad neskromna kad kažem zapravo i ceo život. Da biste došli do ovih medalja, zapravo morate svakodnevno raditi na sebi. I učenici i nastavnici da se trudimo da budemo sve bolji i bolji. Sada ću da pitam naši reprezentativci. Možete li vi da birate ovako da vidimo ko će dati odgovor, da ne bude da biram jednog ili drugog ovako. Kao za početak, kako izgleda to takmičenje? Jer mnogi ljudi znaju kada napravite neki veliki uspeh i jako nam je drago kada stižu poruke i vidite poruke preko društvenih mreža da vas ljudi bodre, ali kako izgleda matematičko takmičenje? Svakako, ovo je takmičenje iz više oblasti, fizike, programiranja i matematike. Svakako su formati različiti u sva tri, tako prvo ću da kažem za matematiku. To je sličan form, odnosno isti format kao i za Međunarodnu matematičku olimpijadu, koja je, kažemo, neki standard, a to jeste imamo 2 dana, svakog dana imamo 3 zadatka i 4,5 sata da ih rešimo. I sada, kako još, evo, na primjer, vi ste se vratili sinoć, da napomenem da jeste umorni, jeste spremni da nastavite sa... Pa, treba će malo odmora, ali svakako želimo dalje da radimo. Samo da podsjetim, gledalci možda ne znaju, vi ste se vratili sinoć, a nije bio, ja sam saznao od vas, nije bio direktan let, nego ste imali, kako ste leteli, iz Kazahstana? Da, leteli smo iz Kazahstana u Istanbul, iz Istanbulu u Ankaru, iz Ankara u Beograd. Imali smo 3 leta. Dobro, a koliko je trajao ovaj prvi let? Prvi let je trajao oko 6 sati, znači to je bio najduži. Sljedeći je bio sat vremena, pošto je to kraći iz Istanbula do Ankara, a poslednji 2 sata. Znači, ukupno ste leteli koliko sati? Pa, dec. Samo da vidim da ste stvarno osvojili medalje. Sada, evo, da pitam još nekog iz reprezentacije, kako izgleda priprema za olimpijadu ovako? Kako izgleda kad su ova takmičenja u pitanju? Koliko dugo traje? Ili imate neki poseban trening, neku posebnu pripremu pre nego što krene? Pa, mislim, svakako mi se spremamo cele godine, onako godinama unazad, se spremamo za takmičenja jer ih ima više tokom cele školske godine, ali pred svako takmičenje malo se više pripremimo za to specifično takmičenje. Malo se razlikuju formati, težine zadataka od takmičenja do takmičenja, tako da malo pred takmičenje provežbamo i te neke zadatke sa tog takmičenja, ali uglavnom cele godine potreban je kontinuiran rad.
Sada, kako izgleda, smijem da pitam ko su vam najveći rivali? Jel znate, jel sme neko da otkrije, ne znam da li to mora da ostane tajna. Vidimo ovde, iza vas imamo, tu su razne države, ali je neko poseban rival? Pa, u principu, Rusi su uvijek mnogo dobri. Ove godine su mene iznenadili baš iz informatike Bugari. Oni su bili prvi, ali i mi smo se tu držali. Jel, smijem da pitam, kako planirate i dalje posle ovoga, jer ako ste deo matematičke gimnazije, gde vidite budućnost vaših karijera ovako nakon ovoga za matematiku? Rekli smo malo pre, ne mora samo da bude vezano za matematiku. Pa, u principu, niko od nas ne zna. Mi samo znamo da volimo ovu matematiku, fiziku, informatiku i da želimo time da nastavimo da se bavimo. I bio je i sportski uspeh ovde, je li tako? Znači, košarku, uzeli smo bronzu, je li tako? Tako je, tako da. Pretpostavljam da znam ko je bio centar sada u ekipi. Moglo bi se reći. Dakle, ili su i dalje bili tu? Ko je bio najjači? Ko je bila, mislim, glavna konkurencija kada je košarka u pitanju? Je to pa... Prvi su bili Kazahstanci, ali to je zato što ih je bilo najviše, pošto je takmičenje u Kazahstanu, pa su onda oni imali i najviše igrača i najviše izmena. Mi smo igrali pet igrača bez izmena, baš smo se premorali svi. Ja, znači imamo fizički spremni i ono kad je inteligencija u pitanju. Sad i Mirjana da pitam, ovo je jedno takmičenje, ali nije jedino. Znači tu su razne, tu su ove olimpijske igre sada, ali je tu i svetsko. Kako izgleda taj raspored? Zapravo, Matematička gimnazija u Beogradu ima 20 već poziva za razna međunarodna takmičenja iz matematike, fizike i informatike cijele godine. Momke očekuju uskoro dva važna takmičenja, rumunski master iz matematike i rumunski master iz fizike. To su dva vrlo prestižna takmičenja gde su zadaci na vrlo visokom nivou poput olimpijade, tako da se nadam da će članovi ekipa Srbije na ta dva takmičenja biti isto učenici Matematičke gimnazije u Beogradu. Najprestižnija svetska takmičenja olimpijade iz matematike, fizike i informatike očekuju učenike Srbije ovog leta. Jako mi je drago što ste mogli da dođete danas, da budete naši gosti, da budete deo ove emisije, jer koliko vam znači to, pomenuo sam malo pre kada vidimo poruke i ljudi često kače tako na društvenim mrežama, kada napravite neki uspeh ili kad se pojavite negde, da to treba da se istakne što više i da se priča o tome. To treba najviše da se istakne radi dece koje gledaju ovu emisiju danas i koje će radi ovog priloga poželiti da budu poput Novaka, Filipa, Mihajla, Jovana i Stefana. To je najviše. Koju poruku šaljete za kraj našim gledocima i studentima koji možda žele da bude na ovom mestu? Da treba talenat da neguju i da bez rada, ozbiljnog rada i cilja nema uspeha u životu i da nekad možda i nećete uvijek pobediti, ali ako date sve od sebe i verujete da će sljedeći put biti bolje, onda će tako sigurno biti. Važno je učestvovati. Hvala vam mnogo što ste bili deo emisije danas i još jednom želimo vam svu sreću i dalje. Kada bude sljedeće takmičenje, vi ste zapravo i zaista ponos Srbije. Tako da hvala vam mnogo što ste bili deo emisije. Sada nastavljamo, jer smo pričali tu malo o sportu, sada smo spomenuli košarku, ali sada, ne znam, verovatno ste ispratili, igra se i rukomet. Predrag Strajnić je sa rukometašima. Sinoć nisu imali sreće, ali nada i dalje postoji. Nosi je poslednje kolo grupne faze Evropskog prvenstva. Peđa, kakva je danas atmosfera u reprezentaciji? Pozdrav svim gledaocima jednog dobrog dana iz Minhena. Raspoloženje je moglo da bude i mnogo bolje nego što jeste. Da smo samo, recimo, pobedili tu utakmicu prvog kola protiv reprezentacije Islanda, tih poslednjih 30 sekundi ta propuštena velika šansa je uticala i na drugu utakmicu, sasvim sigurno na raspoloženje naših rukometaša. Da smo samo pobedili Island, da smo uspjeli da sačuvamo tu zadnju loptu, čak ni ovaj poraz od Mađarske ne bi bio naročito strašan, jer bi pobedom protiv Crne Gore u trećem kolu sigurno prošli u drugu fazu takmičenja, imali bi 4 boda, Island maksimalno 4 boda, ali mi bi bili bolji u međusobnom duelu. Dakle, sada više ništa ne zavisi samo od naših igrača. Ostaje da u tom poslednjem trećem kolu pobedimo reprezentaciju Crne Gore sa minimum 2 gola razlike zbog ukupne gola razlike, a onda ostaje da navijamo za Mađare u poslednjoj utakmici protiv selekcije Islanda. Dakle, to je uslov da Mađarska pobedi Island, onda bi naša reprezentacija imala bolju gola razliku od Islanda po 3 boda obe reprezentacije, ali mi bi bili drugi i mi bi otišli u drugu fazu takmičenja, dakle, među 12 najboljih, što je u
u svakom slučaju bio cilj pre ovog evropskog prvenstva. Evo kako naš kapiten Ilić najavljuje sutrašnju utakmicu. Želje uvek ima, to nije upitno. A za ostalo nemamo izbora. Ovo je evropsko prvenstvo, da su svaki drugi dan utakmice. Nažalost, ne zavisi sve od nas. Igramo sutra u 6 i moramo da pobedimo Crnu Goru i da iščekujemo povoljan rezultat po nas Island Mađarska. Eto, čuli smo našeg kapitena. Dakle, prva utakmica nerešeno, druga utakmica gol minusa u odnosu Mađare. Neko bi rekao, malo nam fali do tog evropskog i svetskog vrha, ali ponekad je jedan gol mnogo iskusni trener, znaju ga oni koji prate rukomet. Zoran Živković je uvek govorio kod tih teških utakmica koje su neizvesne, koje se završe sa jednim ili dva gola razlike, nije to malo, dva gola su dve godine upornog rada, otprilike je tako govorio. Dakle, moramo se skoncentrisati jednostavno na tu utakmicu sa Crnom Gorom, pa ćemo onda videti da li imamo sreće ili nemamo što se tiče Mađara i Islanđana. Hvala mnogo, Peđa. Pratimo evropsko prvenstvo i navijamo za reprezentaciju iz Srbije. A o medaljama koje tek očekujemo, danas ćemo sa Marinom Šistov-Miličević, mojom koleginicom iz sportske redakcije RTS-a. Ja sam ponela puškice, sve. Lagano. Znači, evo, nije sve krenulo po planu kad je rukomet u pitanju, a zato jeste kad je tenis, ili tako? Pa jeste, da. Ja bih samo nadovezala na ove momke koji su bili sa tobom. Jako je lepo kada ne samo da vidimo medalje oko vrata, nego kad nas neko na takav lep način predstavlja u svetu, u bilo čemu, jer talenat, učenje, sve je to negde lepo, ali mi smo navikli na sport. Prvenstveno, da. Pa dobro, tenis nije onako kako smo očekivali, možda da bude 100% onako negde, ali bitna je pobeda Novakova, bitna je pobeda Kecmanovića, koji je takođe prošao dalje, on je igrao sa Japanca, evo morala sam da ponesem puškicu, Vatanukija, protiv njega je igrao i pobedio je, izgubio je on jedan set, ali na kraju 3-1, tako da ćemo gledati u narednom kolu, ostale gledamo sutra, komentarisali smo ti i ja Novaka juče. Pa dobro, pretpostavljam da su već onako ljudi koji nisu gledali meč ispratili su po vestima. Nije onako kako smo se nadali, zato što je igra protiv zaista mladog tenisera. Međutim, ono što je na mene ostavilo utisak jeste da je Novak Đoković još jednom pokazao kakav je pre svega čovek i sportista. Na kraju je insistirao da publika pozdravi i da nekako pažnje upravo ovom mladom teniseru i rekao je da ga je zaista iznenadio kakav je otpor pružio, da uopšte nije očekivao da protiv sebe ima takvog mladog igrača, nego kao da ima mnogo iskustva. I to je meni isto sa druge strane interesantno da se oni njega ne plaše, imaju poštovanja, ali žele da se dokažu protiv njega. Tako da je to super. Ono što isto, da kažemo, pomenuo si nije dobro, jeste da Novak danas nije trenirao, ali ako se vratimo na prethodni Australijan Open od prošle godine, on nijedan trening između mečeva nije odradio, a znamo da je osvojio 10. jubilarnu titulu tamo, tako da je ono, to je ono što je za mene dobro i pozitivno i on je nekako šampion. Ima dužu pauzu ove godine, je li tako? Prvi put, jer se ovo prvi put je Australijan Open počeo u nedelju i sad zbog toga on ima dužu pauzu, pa je možda to normalno. Da, on će igrati u narednom kolu sa Austrijacem Papirinom i baš su njega pitali. Pa Novak, eto, imam jedan dan više. On je rekao, pa dobro, tako se ove godine pogodilo, da veruje da je Novak tražio da igra u nedelju, što mu svakako odgovara upravo zbog toga, kako si pomenuo, jednog dana duže odmora. Ali i on je čak rekao da nema strah, da ima veliko poštovanje i da veruje da igra protiv najboljeg svih vremena, ali da to kod njega će izazvati sigurno još veću želju da se dokaže. A opet se druga strana, Novak voli da se sa njima nadmeće, iako su skoro, pa ne mogu kažemo, duplo mlađi od njega, ali neki jesu ovih vrti, upravo jeste tako bio. A ja sam tebe, tela, pitam ti, ja smo komentarisali juče, opet je publika pravila
pa ne tako baš lepu atmosferu uvek kad je Novak u pitanju. Ja nisam bila ni na jednom Grand Slamu sezoni, ali ti si bio. Jeste. Kako je to tamo i da li stvarno publika može da utiče toliko na? Ja mislim da kad je Nole u pitanju može da utiče, ali ne kako bi oni želeli. Kada igra Nole, kada igra Nole i kada su oni protiv njega, mislim da tada igra najbolji tenis. On je proradio na istom skinu. Mogu da se složim. Ali zaista, to je bio moj doživljaj tamo, da je publika u suštini, kako bih rekao, treći teniser. Jer tu, ako osete, pogotovo tamo oni vole, ima ona izreka, vole onog borca, onaj koji je underdog. A to sam da te pitam, da li je tamo malo u Australiji specifičnije mala publika? Ja bih rekla, mislim, to je moj omiljeni Grand Slam u sezoni, nekako ovde kod nas hladno, tamo je toplo, sunce, sve je nekako plavo i ja uživam onda da gledam, a i Novak osvaja to rekordan. Tako da, zato sam... Jeste, prelepa atmosfera, vidjet ćemo šta će biti ove godine. Ja sam se malo uplašio, iskreno, jer sam se čuo, mi smo pričali o tome, javio se Goran Bubanj. I ja sam nešto rekao da ćemo morati da ga pozovemo, da vidimo šta će onda kaže o turniru. I rekao je, ma nema problema, ja ću biti tu negde blizu kraja. Ja sam rekao, nadam se da će Nole da dođe do kraja ponovo i da osvoji. Kao, on će sigurno. I onda dok sam gledao meč, juče mogu da kažem, nije mi bilo sve jedno, ali verujem da on može i verujem da će publika i dalje njega da bodri. Ali razumijem isto s druge strane, oni vole da vide da bude neko, isto kao što smo mi bili ponosni kad se on pojavio, ne samo zato što je bio Srbin, zato što je mladi igrač uspeo da skine Rodžera, Federa, Nadala, Strona, tako da verujem tako oni gledaju, ali mi ćemo svakako da navijemo za Noleta. Naravno, da. I navijet ćemo, kažem, i za druge tenisere. Sutra igraju Lajović, Đere i jedina naša predstavnica u ženskoj konkurenciji, to je Aleksandra Krunić. Kažem, dobro je da za sada je 100% učinak i Novak Đoković i Kecmanović su prošli dalje. Šta još, kažem, reći nekako za Novaka? Sve nas je zabrinula ta povreda, to jeste koja je bila na početku, ali kažem, eto, uvek nam to uliva nadu, ta njegova psihološka priprema i, kažem, eto, obojica tenisera i mladi Hrvat proti koga je juče igrao i sledeći njegov protivnik upravo su tu njegovu mentalnu snagu rekli da to moraju da nauče od njega. A čuli smo u jednom intervju koji je Novak dao pred kraj godine, rekao je da se to uči, da on nije takav bio od početka, da je trošio energiju na mnoge druge stvari, ali da je sada fokusiran tačno na ono što treba. Tako da upravo to ni publika nikada nije uspela da slomi kod njega. Tako da će to biti sigurno izazov i za publiku koja bude navijala protiv Novaka, a i Novak uvek ima izazov ispred sebe. A to je novi Grand Slam. Sa terena u bazen. U bazen. Waterpolo. Nismo imali, baš da kažem, dobili rezultate koje smo očekivali, ali bili smo blizu, ali nije gotovo. Da, ali dobro, oni se sutra bore za 7. mesto protiv Rumunije. Da, kad mi kažemo waterpolo, s obzirom da je waterpolo jedan od naših najtrofejnijih sportova, onda uvek, a i generalno kod nas su samo medalje nekako se važe, ali moramo da kažemo da je ovo napredak odnosno na prošlo evropsko prvenstvo. Oni su prošli put bili 9. Sada imaju šansu da budu 7. Nadamo se da će to završiti pobedom. Ono što je dobro jeste da već početkom februara je svetsko prvenstvo u Dohi i to je nova prilika za našu reprezentaciju da dođu do norme za olimpijske igre. 4 najbolje ekipe će se plasirati u Pariz i to je ono što mi u stvari želimo da, jer svakako svakako je njima tamo mesto u Parizu. Tako da evo sad ćemo čuti njihove utiske posle utakmice sa Grčkom koju su izgubili. Pa bila jedna ravnopravna borba do te posljednje četvrtine. Bili smo egalu, vodili smo, imali smo u jednom trenutku priliku da odemo na 3 razlike, na 7-4, nismo iskoristili tu situaciju, zatim smo odmah primili go, oni su potpuno se vratili ravnopravno u meč, ali baš ovako da padnemo u posljednjoj četvrtini, ne znam, pogledaću ponovo utakmicu i ja sam da vidim gdje je to, kako je to bilo. U svakom slučaju Grci zasluženo pobjedili. Mislim da smo bolje počeli i kontrolisali utakmicu 3 četvrtine. Promašili smo naše šanse u trećoj na igraču više i početkom četvrte četvrtine i onda izgubili utakmicu u 2 minuta, u 3 napada. Znači, videli smo to je sada waterpolo, ali nije kraj. Imam ja jedno pitanje za tebe, Marina. Znam da ti voliš da pratiš košarku, ali pogotovo kada igraju naše košarkašice. Kvalifikacije igraju u februaru, znači bliži se to. Igraju sa Australijom.
Mislim da smo... Neće biti lako. Neće biti lako. Ja predlažem da mi idemo zajedno da navijemo tako. Ali, u Brazil. Ja mislim da je to fair, ali, ali samo da se zna da ću ja svakako da navijam za, za Srbiju. Ili može tako? Znači... To možeš i da budeš podeljen. Ja razumem da ti je srce malo i tamo, malo i ovde, ali mi definitivno za, za košarkašice. Evo sad, sad je baš bila Košarkaški savez dodeljivao nagrade najboljima. Aleksandra Cvendakić je najbolja košarkašica bila u prethodnoj godini i ona je upravo rekla da je njima zaista mesto, mesto na olimpijskim igrama, bez obzira što negde ljudi misle da je peto mesto na evropskom prvenstvu koje su one osvojile loš rezultat. Ne, naprotiv, i tu je smena generacije. Marina Majković tu radi, selektorka radi odličan posao, tako da ja verujem da ukoliko uspeju da se plasira, nadam se, na olimpijske igre, da od njih možemo da očekujemo visok posao. Dobro, i mi idemo tamo. Hvala mnogo. Idemo tamo. Što, ja bih mogao ovako stvarno još sad vremena da pričamo s tobom, možemo to kad se ne snima, mislim. Može, dobro. Uvek. Slušali smo sada Marinu, ali sada gledamo i slušamo jedan dobar bend. Neizostavan deo ove emisije Jedan dobar bend, ali neizostavan i mnogima omiljeni desert tokom zimskih meseci je Sutlijaš, a naša Olga Slepčević će nama objasniti sada zašto je ovaj desert popularan i kako se pravi. Olga, izvoli, i ako već jedeš, prijatno. Hvala, Stefane. Ne jedem još uvek. Evo, nalazimo se u jednoj kuhinji gde se priprema sutlijaš. Mi smo ovde pristavili za vas i sa mnom je Dragana koja će nam objasniti zašto je sutlijaš jedan od najpopularnijih dezerata kod nas. Pa prvo zato što je dugo godina na ovom podneblju, ajde da kažemo 500 godina unazad. A drugo, svakako, što je verovatno i u to vreme, a i u današnje vreme, najjeftinija poslastica. I uglavnom to ljudi vole. E sad, u ovom vremenu, 21. veku, mlade domaćice slabo to spremaju, tako da, eto, mi smo rešili da im pomognemo i da ne moraju kući same da se to prave. E pa divno. A recite nam, sa jedne strane, znači imamo sutlijaš koji je tradicionalan, koji se sprema sa malo sastojaka, znači nama je za sutlijaš u suštini potrebno samo mleko, šećer i pirinač. Yes. A sa druge strane, šta ćemo dodati ovde? Ovde pravimo sam ja napravila, pošto mi imamo ovde sa puno ukusa, napravila jednu meru da vi vidite kako to izgleda. Recimo, napravit ćemo sad sutlijaš sa pistaćima. U, divno. Dodajemo u klasičan sutlijaš. Vi ste pripremili jeste, već ja sam spremila pastu od pistaća koja ide u klasičan sutlijaš. E sad, posle toga vidjet ćete vi, tu se dodaje i krem od pistaća i svašta nešto, ali je ovo neka osnova koja će biti za početak.
E pa divno. Kako to lepo izgleda, a još lepše i miriše. Hvala. Odlično. Prelepo. E pa hvala vam. Hajde mi sada da pređemo ove i da vidimo kakve sve to ukuse mi možemo da očekujemo. Navikli smo na ove standardne, na neutralnije, sa malo cimeta, možda suvog grožja, ali evo sada će nam reći vlasnik. Stevan Stevanović. Dobar dan. Dobar dan. Recite nam šta je to što mladi najviše vole i generalno šta, koji su tli još je vama omiljen? Pa dobro, ja s obzirom da sam sve obrnuo po nekoliko puta, ja se na kraju uvijek vratim na običan, zato što mi on bude klasika, ali mladi najviše vole slatko generalno. Mislim, jako je u posljednje vreme kao fitness onako uznapredovao, ali mislim da je slatko broj 1. A da li postoji neke zdravije opcije koje ne uključuju kravlje mleko, šećer? Pa znate kako, mi smo gledali da napravimo za svakog po nešto. U smislu, imamo te regularno mleko, imamo sa sojinim, pirinčanim mlekom, posna varijanta, proteinska. Znači, tako da svako može da nađe za sebe šta mu odgovara. Divno. A sutlije se nekako smatra zimskom poslasticom. Da li se i leti jede? Vidim da ga vi ovde služite i hladnije. Kako to, kako se vama najbolje pokazalo? Pa u suštini jede se tokom cele godine. Mislim, kao ne bi mogao da oceni sad dalje bolje zim ili leti. Možda čak bolje leti jer nekako i više ljudi šeta kroz grad i sve isvraća. Ali dolaze zimi, leti, sve regularno. Tu smo 6 godina. E pa divno. A recite nam, da li bismo mogli nešto da probamo mi ovde kod vas da snimimo? Pa spremili smo ti ovo što si sa mojom mamom kuvala, to su ti pistaći, samo kao finalna verzija, izvoli. Znači, pistaći koje smo spremali, sad možemo i da ih probamo. Evo, sad ćemo da vidimo kakvu ocenu dajemo. Kako je lepo, deluje gusto smesa. Oživancija. Hvala najlepše, Stefane. Dođite i vi da uživate u najdivnijem pudingu. Mislim, hvala Olga, ali mislim da bi bilo lakše da ti poneseš nešto ovde, ne samo za mene, nego za bend, jer znam da već ovo dok oni gledaju pitaju ko će dobiti najveću porciju. Ali ništa, čekamo te. Neko baš ume da uživa u hrani, a moj naredni gost čini se još više u muzici. Jer kako drugačije objasniti da neko ko ima samo 24 godine već diriguje čuvenim orkestrima? Kako izgleda život mladog dirigenta filharmonije, kome je majka iz Beograda, a otac iz Danske, sa svega 24 godine? Ovaj talentovani mladić pokupio je sve simpatije publike. Ako već niste čuli za njega, sada je pravo vreme u studiju Jednog dobrog dana Vuk Volkov Popović. Sedi, izvoli. Hvala što si ovde sa nama danas, mlad, ali već toliko uspešan. Prvo, ajde ovako, znači 24 godina. 23 zapravo. 23 u novembru. Dobro, da pitam ovo za mamu i tatu. Vrlo interesantna priča. Kako je, objasni ljudima tvoju životnu priču. Znači, mama iz Beograda. Mama iz Beograda, tata iz Kopenhagena. Ja sam rođen u Beogradu i tata je već tu jedno 30 godina naučio srpski, govori srpski tečno. Išao sam u internacionalnu školu, u internacionalno obdanište. To su moji insistirali prosto da bi bio u kontaktu sa različitim kulturama. I onda, posle toga, srednja muzička škola, a i naravno i u toku osnovnog obrazovanja osnovna muzička škola. I posle toga Fakultet muzičke umetnosti i Fakultet za stomatologiju. Da li si uvek znao da si želeo da budeš dirigent? Pa, ne bih rekao da sam znao, ali mislim da su bili neki određeni putokazi u mom životu. Naime, sa 3 godine me jedna gospođa otkrila u obdaništu među svom tom decom i njoj sam posebno zahvalan jer je ona zapravo zaslužna za moj ulazak u muziku uopšteno, ali i mojim roditeljima i baki deki, jer deka, na primjer, voli džez i onda su me eksponirali muzici vrlo, vrlo rano. I sa 13 godina sam bio na koncertu Beogradske filharmonije, sedao sam u drugom redu kolarca u parteru i sećam se, gledam Zubina Mehta kako diriguje Posvećenje proleći i to mi je bilo onako nekako otkrovenje. To je, da kažemo, jedan od najbitnijih trenutaka i onda sledeći je dolazak u srednju muzičku školu gde svi imaju neke svoje instrumente, ja sam na teoretskom odseku i pitam se šta bi da radim. Da li bi da budem teoretičar, da li bi da budem kompozitor. Ništa mi od toga nije nekako zvučalo kao neka stvar koja priliči meni. I onda sam razmišljao o dirigovanju i onda sam se setio da sam i pevao u horu kod Aleksandra Kovač i da sam ceo život zapravo okružen nekim dirigentima, nekim vođama, nekim liderima i onda me to nekako
to mi je bilo prosto prirodno. Rekao sam, to je to. Šta si tada radio u obdaništu da bi ta žena to otkrila? Druga deca su ono krenula da spakuju stvari, ti si rekao, tamo, kocke, tako. Pa pričali su mi da su druga deca plakala, dok je moja profesorka Katarina Hinić mene, dok nam je svirala kadence i solfeđu i sve, i onda ja sam zapravo pevao. Ja sam bio jedino dete koje nije pevalo i koje nije plakalo. I na priredbama, kad smo imali neke priredbe, uvek sam bio nekako, isticao sam se. Tako da to su neke priče od kojih se sećam. Znam jedno mesto gde deca sigurno ne plaču. Sada da pričamo malo, da objasnimo gledaocima. Šta je to koncert? Znači, je li to koncert nije samo za bebe, nego vidjet ćemo sada kadrove, to su mala deca. To su mala deca. Filharmonija ima dva programa. Prvi je naravno za bebe, a drugi je za decu naravno preškolskog uzrasta, pa školskog i posle tinejdžere. Što se beba tiče, to je bukvalno od 20 dana do 2 godine. Imali smo dete prošle sezone, imalo jedno, ja mislim, 20 ili 40 dana, ne sećam se, baš mala beba tek rođena i spavala je, uživala je dok smo svirali, tako da... Kako je nastala ta ideja? Vidimo ovde to što se mnogim ljudima mnogo sviđaju. Ja znam, neki moji prijatelji koji imaju malu decu su otišli i rekli su to što je bilo prelepo, uopšte nije bilo, da kažem, ustrčavanje. Deca su bila opuštena, oni mogli su ovako da se šetaju. Vidjet ćemo, tu bio jedan kadar gde smo videli kako su deca prišla do bine, vidi se da uživaju i da ne samo da slušaju, već i igraju malo. Čak i jedan je, mislim, prišao kameri, vidjet ćemo ovde jedan kadar. Kako je nastala ta ideja? Pa naše divne programske urednice Asja Radonić i Danica Maksimović su, i naravno Jelena Milošinović su, i ceo produkcijski tim su odgovorni za kreiranje tih ciklusa za bebe. To je u stvari na jedan način, s jedne strane, edukacija mladih, to je male dece, a s druge strane kreiramo svoju buduću publiku. To nam je vrlo bitno, pošto imamo generalnu krizu klasične muzike i bitno je da od najmlađih naraštaja krenemo kako bismo neke dobre navike, što se dobre i kvalitetne muzike tiče, da ih prosto pospešimo da se ne boje klasične muzike, zato što je to generalno problem. Kako birate koje ćete kompozicije da izvedete? Pa, kao što sam rekao, tu su nam programske urednice, Danica i Asija. Naravno, ja sam isto tu u koordinaciji s njima šta i kako. I prosto gledali smo i neke istraživanja gde nam kažu da klasične muzike, konkretno valceri, pošto su radosne prirode i pošto su, naravno, valceri su se koristili u gala koncertima itd., da imaju dobar uticaj na mozgove i na funkcionisanje mozga mlade dece. Tako da, to je ne mlade dece, nego malih beba, zapravo. Koje kompozicije najviše vole deca? Pratimo ovde kako ova deca igraju, djuskaju, kako ustaju, trče tamo do bine. Koje kompozicije najviše vole deca? Ili ima neki tempo koji im više odgovara? Pa, imajući u vidu da su svi valciri, da kažemo, nekako u nekom sličnom tempu, imaju neke kompozicije koje im se više sviđaju, konkretno Čajkovski im se najviše dopada, pošto nekako, ajde da kažemo, to je neki naš sentiment srpski koji ima, da kažemo, kulturološke neke paralele sa ruskom kulturom, tako da taj deo najviše razumeju, ali i tekako vole Strausa i Lehara da slušaju, pošto sviramo i skup valcera iz Vesele Udovice i Frühlingsstimmen od Strausa. Jesi imao priliku da razgovaraš sa roditeljima posle koncerta? Kakve su njihove reakcije? Šta oni kažu? Oduševljeni su najčešće, zato što prosto vide reakciju svojih beba, svojih mališana, i moram priznati, i nama je to, to je konkretno ljudima u orkestru, a i meni, fenomenalno, zato što imamo fenomenalan feedback. Sve je instant. Ako se bebi nešto sviđa, ona će se smeje, ona će da se igra, ona će da prilazi bini. Ako ju se ne sviđa, onda će krene da plače. Tako da to je možda i najbolji deo toga. I okruženi smo malom decom i njihovom radošću i prosto su preslatka. Da li je ovo možda dokaz da je budućnost klasične muzike u Srbiji u dobrim rukama? Pa, mislim da sam previše rano u svojoj karijeri da bi to rekao, ali ja se zaista nadam, meni je velika čast da radim sa ovakvim orkestrom, prosto zato što znam ko su i šta su i ko je sve stavio pred njih. Konkretno Zubin Mehta, to mu je bio prvi nastup posle i prvi angažman posle velikog takmičenja u Liverpoolu, tako da... Što se toga tiče, nadam se da da. Da li planiraš negde da održavaš koncert tako negde u Danskoj, isto negde preko granice? Nadam se. Konkretno imam svoj orkestar, tako da planiram određenu turneju za Sloveniju u toku ove
akademske godine, tako da negde u novembru, decembru verovatno idemo za Sloveniju. Naravno, želeo bih u Danskoj čim završi master, ali to ćemo videti polako. Imaš 24 godine, da li osjetiš neki pritisak kad se pojaviš tamo, pogotovo kad je filharmonija u pitanju? Pa, na početku je bio veliki pritisak iz prostog razloga što su oni reprezentacija u tom našem sportu koji se zove klasično muziciranje i orkestarsko sviranje. Ali moram priznati da su me svi vrlo, vrlo lepo prihvatili i uvek kad sam imao neka pitanja, svi su bili onako vrlo rado su mi davali odgovore i savete i imali su razumevanja za moje neiskustvo, pošto sam stvarno sa 22 godine ušao u tu instituciju, tako da vrlo sam im zahvalan. Da nije bilo tih ljudi u tom orkestru, hvala mnogo, pratimo tvoju karijeru i verujemo da ćeš imati još mnogo uspeha i nadamo se da će uskoro ponovo biti još neki koncert za malu dečicu. Biće od 12. do 14. februara, imamo sledeći ciklus koncerta za bebe. Pratimo, hvala mnogo. Hvala vama. Pratite jedan dobar dan, evo šta ćete gledati u nastavku. Upoznaćemo Vojkana Milutinovića, lokalnog proizvođača meda iz Pančeva, koji je tokom praznika pokazao izuzetnu humanost pripremivši teglice meda za sugrađane u finansijskim izazovima. Fondacija Studenica pruža podršku napretku u Srbiji. Upravnica Marina Tomović i stipendisti će nam otkriti rezultate i značaj konkursa za stipendije. Aleksandra Bijelić, umetnica, profesorka i predvodnica kvinteta Alexander Fergusons, nedavno je izdala novi album, razgovarat ćemo o njenom muzičkom putu. Srpkinje, Cvetovi slobode i knjiga posvećena izuzetnim ženama s naših prostora. Autorke Nikolina Savić i Aleksandra Medar Strečković oživljavaju priče o Desanki Maksimović, Milunki Savić i drugima. Gledate jedan dobar dan. Ljubitelje turizma obradovaće novi trend za koji se očekuje da će 2024. godine doživjeti ogromnu popularnost. Šta su zapravo putovanja iznenađenja? Spremate se za putovanje, spakujete kofere, stižete na aerodrom, a zapravo ne znate kuda ste se uputili. Ne zvuči kao obično putovanje koje smo do tančina isplanirali, već kao početak neobične avanture. Prema anketi kompanije Booking, sprovedenoj na 27.000 putnika iz 33 države, više od polovine ispitanika izjasnilo se pozitivno na pitanje da li bi voleli da odu na putovanje čija destinacija im ne bi bila unapred poznata. Novi trend čija popularnost raste, agencijama za putovanja, pored rezervisanja i organizacije puta, prepušta i izbor destinacije, koja bi putniku bila otkrivena tek u poslednji čas. Ovo neobično turističko iskustvo podrazumevalo bi da se na prvom koraku odlučite na udaljenost i broj dana koliko biste želeli da vam traje putovanje. Nakon toga biste popunili upitnik u kom biste naveli relevantne informacije koje se odnose na vaše afinitete i eventualna ograničenja prilikom putovanja. Nedelju dana pred put dobili biste mail samo sa nagoveštajem o tome šta vas očekuje, poput, na primer, vremenske prognoze. A potpuna informacija o odredištu sačekala bi vas tek na aerodromu pred sam let. Popularno nazvana i misteriozni odmor. Ova nova turistička opcija koja je u usponu sigurno će zvučati primamljivo onim ljubiteljima putovanja koji često budu neodlučni oko toga šta bi sledeće volili da posete. Ali ova putovanja vašem iskustvu pridodaju i uzbudljiv element iznenađenja. Smanjena predvidivost oko toga kakav put vas očekuje doprinosi većoj radoznalosti i izlasku iz rutine putovanja na koju ste možda navikli. A sam odmor može biti i svojevrsna avantura koja obuhvata element istraživanja i otkrivanja. Možda baš zahvaljujući ovim neobičnim putovanjima otkrijemo mesta koja nikada ne bismo posetili, doživimo nova životna iskustva ili naučimo nešto o sebi samima. Znam sada šta da kupim koleginicama za rođendan. Moj sledeći gost pretvorio je svoju ljubav prema Srbiji i želju da promoviše Srbiju i srpski turizam u nešto što može deliti s drugima. Kroz svoj blog Petar Ristić deli inspirativne i bajkovite priče o neistraženim mestima, tradiciji i kulturnom nasleđu svoje zemlje. Time sve nas poziva da zajedno istražujemo lepote koje ova zemlja pruža. A njegova destinacija je danas, studio jednog dobrog dana. Petre, izvoli. Thank you.
hvala što si izabrao naš studio kao da ti bude sledeća destinacija. Kao prvo, ovako, ovaj blog je fenomenalan. Ljudi vas kontaktiraju, ako kontaktiraju tebe lično, ovako iz Srbije i širom sveta. Kako si došao na ideju da pokreneš blog o Srbiji? Pre svega, hvala vama, studio prelep, lepa atmosfera. Pa pre svega, samo u Srbiji možete biti pored meandra Uvca, jesti komplet lepinju i popiti domaću rakiju. To nema nigde u svetu. Inspiracija nastala nekada sam pratio stalno Slobodana Mićića i njegove avanture. Kasnije sam završio Geografski fakultet smer turizam i ono sam želeo da pokažem sve to preko društvenih mreža koje sada pokazuju veliki efekat na strance pre svega. I lepo je u Parizu, Londonu, a hajde da pokažemo našu zemlju, da pokažemo da imamo kuću na Drini, da imamo Bora, Lavirint. Moramo da obiđemo svoju zemlju da bi upoznali i onda još više zavoleli. Imaš nešto lepo, neki citat, par citata tamo na sajtu gde govoriš Australije nema krupajsko vrelo, London nema, evo zapravo gledamo ovde, evo ovde je krupajsko vrelo. Da li si doživeo recimo da ljudi koji vide ove slike ili možda su pogledali neki snimak da zapravo ne znaju da ovo postoji i da je ovde ovo zapravo u Srbiji? Jeste, dosta ljudi mi se često javi sa pitanjem o da li je to stvarno u Srbiji. I stvarno ljudi malo poznaju svoju zemlju i smatram da je ovo pravi način da se eksponira ovakve atrakcije koje mi imamo, svakako posjedujemo, kao što je primjer kuća na Drini, kao što je Bora Lavirint koji je i najveći lavirint u Evropi. Kuća na Drini je najinteresantniji u Evropi. Ramska tvrđava, na primjer, ima najljepše zalaske sunca u Evropi. To su neke stvari koje mi moramo da propagiramo i ljudi malo znaju o tome i smatram da je društvena mreža sada najbolji način da se dođe do toga i da se pokaže. Jer ti nisi samo neko ko priča o tome ili piše o tome, ti si zapravo neko ko ide u posjet i obišao si tvrđave i prirodu. Gledamo sada Golubačku tvrđavu. Evo ovako, neću pitati koja te destinacija, koja te lokacija najviše inspiriše, ali da li postoje neka mesta koja su ti recimo, sada kad bi neko pitao, imam malo vremena u Srbiji, voleo bi nešto da posjetim i da mi ostane kao jako lep utisak, šta bih preporučio? Pa mislim da je interesantna priča da se posjeti za jedan dan može dovoljno stvari da se vidi. Primjer, ja sam imao tur u Srebrno jezero koje je naše Srpsko more, koje je stvarno sam put od Srebrnog jezera do Ramske tvrđave je neprocenjivo. To je priroda, neverovatna, ostavi vas bez daha. Onda dođete u Ramsku tvrđavu koja je impozantna na Dunavu. Evo, lepo si ono pogodio bukvalno trenutku kad si spomenuo Ramsku tvrđavu. I to je pravo bojište. Naprimjer, tu su najljepši zalasci sunca proglašeni od Nacionalne geografije i primjer ima 32 otvora, a Kalemegdan ima 22 otvora, što samo pokazuje kako je to mesto stalnih sukoba. Ono što ja, na primjer, najviše volim je grad Niš. Iskreno, to je grad koji ima dušu. Eto, kako? Evo, baš kada smo se dogovorili. Evo, 5 što si pohvalio Niš, tako da... Grad koji ima dušu, rodno mesto Konstantina, 17 srpskih imperatora, Stambol Kapija, Nišava... Čeger. Čeger, naravno, Burek, Roštilj. Onda možete otići, naravno, spomen park Bubanj, to je mesto, znači, prkosa, simbol pesnice, znači, žena, dete i muškarac. Onda ova crkva Konstantina i jednostavno posle možete ići primjer do Leskovca. Tamo imate interesantno selo Donja Lokošnica koja je poznata u svaka kuća vise paprike. I to je nešto, inače ih nazivaju drugačiji paprikari i poznata čuvena leskovačka roštiljada. Skoro sam bio u Novom Pazaru, na primjer taj grad je jako zanimljiv. Naterao me da ujutru ustanem, probam domaću kafu koju inače ne pijem toliko često, onda mantije, kasnije čaj, nakon toga odete na čuvene ćevape i to je nešto što stvarno onako gastronomski ukus pravi. Imate mesta koje je, primjer, Stara Pazova. Jako lepo sarađujem sa turističkom organizacijom njihovom, lepo rade svoj posao, pogotovo na društvenim mrežama. Imaju manifestaciju Gastro Srem koja je jako zanimljiva uopšte u gastronomiji. I tamo sam probao nadlatske. To je slovački utjecaj kuhinje na našoj teritoriji. I to je nešto što morate probati. Imate i slane i slatke, tako da to je fantastično. Čini mi se da turisti, to što je veliko bogatstvo Srbije, da turisti mogu da dođu, da posete Srbiju, da li je to leto, zimi. Sada vidimo, bilo je snega, ovo je bilo idealno vreme da ljudi dolaze, da putuju, da vide kako izgleda prava zimska bajka. Koje su, da kažem, bile najveće atrakcije ili šta su ljudi najviše želi da vide tokom zime kad su ti pisali preko sajta? Pre svega, Zlatibor je najinteresantniji. Sad je još napravljena gondola koja spaja od centra do Tornika vrha, što je jako zanimljivo. To je najveća gondola sad u Evropi. Interesantna je planina Gučevo, jer pored imate Banju Koviljaču, grad Loznicu i naravno Drinu. Tako da nekako možete u jednom danu videti naravno i Tršić, rodno mesto Vuka Karadžića i onda sve to možete u jednom danu stići da vidite. Naravno, zanimljiva je Vrnjačka banja, ona je zimska i letnja destinacija. Sve interesantnije, naravno, pored Vrnjačke banje Goč, što je isto preporuka i bit će u ekspanziji.
Divči Bar je jako sad atraktivan. Pored toga imate grad Valjevo koji je opet u blizini Beograda. Imate, dosta ljudi traže verski turizam. Eto, Golubačka tvrđava, samim tim tu je i manastir Tumane. A eto, da se vratim na Valjevo, tu imate manastir Pustinju, Lelić, Ćelije. Tako da u jednom danu možete kombinovati više vidova turizma, što je jako bitno jer je sve tu na dohvat ruke. Sada kad ljudi dolaze ovde, koje su generalne reakcije? Jer si osetio kao prvo da napreduje srpski turizam i da Srbije postaje mesto koje je idealna i gde dolaze sve veći broj turista? Pa evo baš primjer, jedna anegdota, čovjek koji je napravio bor laverint iz Australije. On je naš Srbin koji je došao iz Australije, napravio najveći laverint u Evropi. Ljudi prvo nisu verovali da je to moguće i to je jedno malo mesto Batočin u srcu Šumadije. Tako da ljudi sada mogu preko društvenih mreža da vide da mi se razvijamo, da idemo ka tome da imamo neke stvari koje ne mogu da vide u svijetu i nisu očekivali. Imate tipa tematski kafić serije Prijatelji u Zrenjaninu koji ima samo London, New York i Singapur. Ljudima je to sada neverovatno da eto, u Srbiji u Zrenjaninu to postoji. Pričali smo ranije o tome, nešto si mi spomenuo, da ljubitelji filma Hobita su nešto bili oduševljeni kad su došli ovde i saznali su se nešto, i meni je jako žao što, jer ja nisam znao da ovo postoji, i oni su mislili da bi trebali skroz da idu do Novog Zelanda da bi videli kako izgleda takozvani Middle Earth gde žive hobiti, ali to zapravo postoji, vidjet ćemo i lavirint, ali je li to u okviru lavirinta? Da, u okviru lavirinta ima posebna kuća hobita koju su oni sredili, renovirali i napravili prema hobitima, a ima čak i poređenje sa Zagrebačkim brdima, kažu da je Tolkien sada snimao film da bi to bilo baš na teritoriji Deliblatske peščare i nazvali su je kao predeo Hobita. Koji je najveći izazov kada je u pitanju da vodi, evo, gledamo kako izgleda ovo prelepo. Mislim, nema šanse da bi ja tu stao. Koja je visina ovde, kada se uđe unutra, recimo ovako, visina plafona? Da, moramo da se savijete, vi i ja isto tako. Dobro, znači, ako moraš ti, sigurno, eto, znam, ako je tebi problem, onda i meni isto problem. Znači, vidimo, tako izgleda to, ali ovo je zapravo taj lavirint, ili tako? Da, da, malo sam se iskreno izgubio na početku, ali je prednost što imate osmatračnice, imate svuda čuvare i oni vam pomažu čak, pošto sam ja to bio njima poseban gost, da ne bude da sam se izgubio, pa su onako gledali. Znači, 7000 kvadratnih metara, ne smete koristiti GPS. I ovo, čekaj, ispred, šta je ovo zapravo? Ovo je veliki robot. Veliki robot. Prave stalno neke zanimacije da animiraju pre svega decu. Koji su najveći izazovi, recimo, da li je možda zapravo, da kažem, nešto što je potrebno kada pišeš blog, kada radiš neki blog o Srbiji, da ne budeš toliko objektivan, da je lepo biti subjektivan kad voliš svoju zemlju i da možeš to da podeliš drugima? Pa, izazov je, na primjer, ja stalno gledam da propagiram, pored, naravno, pohvale o svemu što se dešava i neki put i malu, da kažem, kritiku. Ja bih volio da svaki grad ima turističku organizaciju. Ja sam diplomirani turizmolog i smatram da jako je bitno da grad i opština imaju turističku organizaciju koja će promovisati turizam, da ih edukujemo, da svi ti ljudi, da mala mesta, primjer, grad Pirot koji sada počne da obnavlja svoju ponudu, eto imaju peglane kobasice, svoj čilim i tako dalje, kačkavalj, da oni nekako se edukuju i da kroz društvene mreže oni nama približe svoj grad, a sami tim mi kada dođemo u posetu da već možemo da im pomognemo u sklapanju turističke ponude i same promocije. Htio sam da vidim, koja je tvoja poruka sada kada ti šalju ljudi poruku? Jel ti šalju ljudi poruku koji, no turisti da kažem, koji ne znaju šta bi želeli da vide? Da li oni kažu, dobro, ovako, Petre, ja volim to, to i to, i ti možeš recimo da daš neke preporuke, bilo to hrana, bilo to nešto noćni život, avanture? Pa da, često pitaju. Najčešće su pitanja gde za vikend smešta i da li je to moguće u Srbiji. To su neka pitanja. Opet pitam šta, naravno, šta vole. Naprimjer, imam kolegu, prijatelja koji u narodnoj nošnji promoviše Beograd i vodi ture tako u narodnoj nošnji koje je autentično i to je stvarno savršena priča da kroz podzemne tajne Beograda i sam Beograd upoznaju preko njega. Onda zavisi ko hoće noćni život, naravno i to je preporak uvek veći grad, Beograd, Niš, Novi Sad. Novi Sad je baš jako popularan, naša srpska Tina, tradicionalno kako ga nazivaju. I što je interesantno, simbol Novog Sada je zanimljiv, nazivaju ga pijani sat, ako ste videli. Zato što je tu je situacija, on je dobijen od Marije Terezije i velike kazaljke pokazuju sate, a male vreme. Tako da je obrnuto, zato se zove pijani sat. Sad nemam ja neki kviz za tebe, ali imam par pitanja. Ako možeš da mi kažeš sad tvoje preporuke, sada s obzirom na to da je hladno, bilo je snega, sigurno tamo po planinama ima i dalje dosta snega. Koje su tvoje preporuke neke za neke avanture preko vikenda kad ljudi često beže iz grada? Pa je sada najinteresantniji planinski turizam. Tako da, opet kažem, ako neko voli malo veću gužu, to je Zlatibor, gde možete imati gradski turizam i planinski, da posetite i vodopade Gostilje, i Stopić Pećinu,
opet ako neko voli malo manji nivo, što se kaže, imate Bukulju, tu je pećina Risovača, imate prelepe vinarije, ceo taj deo Topole Šumadije nazivaju Srpska Toskana, imate velike broj vinarija, eto tu još i Kraljevska vinarija koja preteča svih vinarija, tako da na malom mestu možete posjetiti i grad i planinu i eto sa strane pećinu, vodopad ili šta je u blizini. Pomenuo si hranu malo pre, da li sam da te pitam, koja je možda najneobičnija hrana koju si probao tokom jednu od tvojih aventura? Pa, evo, na primjer, interesantno za Srbiju da se vezuju kuglofi. Imate čak manifestaciju u Sremskim Karlovcima, manifestacija kuglofa, što je onako zanimljivo. To je neki uticaj Austro-Ugarske na krajeve Vojvodine. Opet kažem, nadlatske, ta slovačka kuhinja mi jako bila zanimljiva koju sam probao i definitivno u ovom trenutku su mi najsvežije te mantije koje su mi oduševile. Što još nisi radio do sada, što još nisi video, posetio, a da bi želeo da posetiš u ovoj novoj godini? Pa iskreno, u Srbiji sam skoro sve obišao. Jedini grad koji nisam, a to je planiram, eto, to mi je promolko baš kada smo pričali o tome šta sam obišao, to je Negotin. Ne znam zašto to planiram, eto, u skoroj budući da posjetim i da vidim njihove čuvene pivnice i sve. Možemo tu, ja mislim da to možemo zajedno, imam druga iz Negotine i on mi je rekao da mora tamo da se proba ovčetina. Tako, znači, tamo mora da se proba ovčetina i ima tamo i vinarije i predivna priroda. Sada, ljudi koji žele da te kontaktiraju preko sajta, preko bloga, ako žele da vide, da nađu malo više informacije, da saznaju nešto novo, kako mogu? Pa, najčešće preko Instagram profila, sada sam napravio TikTok nalog, ali eto, Instagram je onako najbolji i sajt. Tu ima i kontakt telefon i oficijalni mail, tako da tu mogu uvijek da mi se jave. I sada, koja ti je želja za novu godinu? Sada je pravoslavna nova godina. Koja ti je želja za ovu novu godinu kada je u pitanju promocije turizma ovde u Srbiji? Pa želim sada da se posvetim, eto, verski turizam je jako interesantan i mnogo ljudi dolazi na primjer manastir Tumane, Gračanice, tako neka mesta. Želim da još više pokažem da je verski turizam kod nas jako interesantna i bitna grana, da se okrenemo u pravoslavlju i seoski turizam. Zato što nekako naš seoski domaćin, mi smo pravi domaćini i svuda kada sam obilazio primjer Topola, manastir Gorović, kada sam prolazio, svakog stanovnika kada pitate nešto, on kaže dođi na rakiju, dođi na kafu. I mi imamo to nekako tradicionalnu gostoprimljivost i želim da pokažem uticaj i sela na nas i nekako ljudi najviše vole to odrastanje na selu, ono, kada se krčka hrana, kada je tu baka i deka i tako neke priče od odrastanja. Hvala za sve to što radiš. Pratit ćemo tvoj rad, pratit ćemo sajt. Jako je lepo što imamo nešto sada, jer mnogi ljudi žele da dođu ovde i da posete Srbiju, samo što prosto nekada ne znaju. To što je nama normalno, njima, recimo, možda ne znaju da postoje ta mesta, postoje ta hrana, postoje takvi ljudi. Tako da ćemo mi pratiti tvoj rad i nadam se da ćemo uskoro da krenemo negde zajedno u nekoj avanturi. Može? Ja bih volio, obavezno, da obiđemo sve gradove i nadam se da jedno dana zaživi neka stvarno dobra emisija o ovome i da se stvarno promoviše. Mislim da to Srbiji dosta fali i da nekako baš pokažemo šta sve mi nudimo i te neke krajeve koje se tek otkrivaju. Tako je, od Niša do Negotina pa sve nadalje. Hvala puno. Serija Beli Lotos, čija je nevrovatna popularnost obeležila protekle dve godine, dobitnik je preko 10 nagrada Emmy u raznim kategorijama, kao i Zlatnog globusa. Kroz dve sezone podjednako je oduševila brojnu publiku i kritiku. S nestrpljenjem iščekujemo emitovanje treće sezone serije, a glumačkom sastavu se pridružuje i naš domaći glumac, a o kome je reč kao i o samom fenomenu popularnosti serije Beli Lotos saznaćete u priči koja sledi. Welcome to the White Lotus in Sicily. La Dolce Vita. Odmah nakon prikazivanja prve epizode, serija Beli Lotos dobila je simpatije publike i kritike i za kratko vreme dostigla planetarnu popularnost. Druga sezona serije bila je takođe podjednako uspešna kao prva. Svetskoj popularnosti Belog Lotosa doprinela je i vešto odabrana glumačka ekipa. Jennifer Coolidge je kroz ulogu autodestruktivne milijarderke Tanje McQuaid postala apsolutna miljenica publike i tako se našla na samom vrhu liste najpopularnijih glumica. Njenu karijeru je oživela upravo ova uloga za koju je dobila i najprestižnija priznanja, Zlatni globus i nagradu Emmy. Sidney Sweeney, zvezda američke serije Euforija, u Belom Lotosu ulozi Olivije, ponovo je doživela svetsku popularnost. Zapažene su bile i uloge Stevena Zana, Theo Jamesa, Jake Lacy-a, Aleksandre Dadrio, Aubrey Plaze, a izvrsnoj glumačkoj postavci se u drugoj sezoni pridružio i Tom Hollander.
Kreator serije Mike White protagoniste uvodi u jedan vid reality programa. Akcenat je na likovima i njihovim trenutnim životnim situacijama, a gledaoci imaju priliku da sagledaju probleme 1% imućnih Amerikanaca koji se nađu na rajskom ostrvu gde je objedinjeno više društvenih slojeva. Beli lotos je satira, svetla po bojama, ali mračna po konceptu. U čijem centru su osnovna ljudska osjećanja, ljubav i ljubomora, mržnja i požuda. To u čoveku vri i onda kada telo traži odmor. A Mike White nas već drugi put upozorava. Budite oprezni i plašite se najviše sebe samih. Jer nikada ne znate šta sve može da ispliva na površinu. Zaplet odnosa u seriji je takođe privukao pažnju gledalaca, ali i očaravajuće lokacije rajskih ostrva Havaja, a zatim i Sicilije. Jedinstvenost priče o modernom društvu je i ovaj put naišla na prihvatljivost publike širom sveta i seriju postavila na sam vrh gledanosti. I treća sezona popularne serije biće smeštena na egzotičnoj lokaciji. Luksuzni hotel Beli Lotos izmestiće se na Tajland, a jedan od gostiju raskošnog rizorta biće i naš glumac Miloš Biković. On se pridružuje sjajnoj glumačkoj ekipi. Nova sezona serije se snima uskoro, a emitovanje epizoda se očekuje naredne godine. Od Belog Lotosa do Belog grada ne mora da se putuje daleko da bi se doživelo nešto nezaboravno. Oni koji su prethodnih dana bili u Pančevu, tačnije na lokalnoj pijaci, skrenuli su nam pažnju na jednog izuzetnog čoveka. Ko nije u mogućnosti da priušti med za česnicu, neka se posluži srećno Badnje veče i Božić. Na jako lepa poruka i sada prilika. Upoznajte Vojkana Milutinovića, lokalnog proizvođača meda iz Pančeva, koji je tokom praznika pokazao izuzetnu humanost. Izlagao je i izdvojio teglice meda za sugrađane u financijskim izazovima, omogućavajući im da dele u tradiciji Božića. On je višestruki pobednik Novosadskog sajma, čovek sa mnogo priznanja, ali ovo poslednje priznanje za ljudskost koje niko ne dodeljuje. Razlog je zašto smo ga želeli danas da upoznamo i ugostimo u emisiji. Vojkane, izvolite. Hvala što si ovde sa mnom danas i hvala za ovo. Ajde, za početak, koja je ti bila inspiracija za ovakav gest? Pa, mi... Na početku, hvala što ste me pozvali, ja se izvinjam. Pa moja kuća je već godinama, mi to radimo. Znači, do sada nije bilo nekih impozantnijih programa gde bi se to pokazalo. Već godinama manastir Ljubostinja nosimo med. Učestvovali smo na mnogim humanitarnim akcijama. Ove godine je veliki maraton u Deliblatskoj peščari. Sva deca su bila posložena medom. Medni doručak smo radili. Tako da se trudimo da dok mi imamo, da imaju drugi. Ima jako lepa jedna izreka, kaže da pronađemo gde su dobri ljudi oko nas. Ako ne možete da nađete dobru osobu, budite vi dobra osoba. Tako je. Pa zapravo ste vi to uradili. Kakve su bile reakcije, ne samo ljudi recimo koji su uzeli med i kojim je to bilo potrebno, ljudi u prolazu, koliko vam znači to da si vidio da ljudima to znači da bi to okačili posle na društvenim mrežama, da vide da postoje dobri ljudi kao što si ti? Pa mogu da vam kažem da je to jedan plus za mene i moju porodicu da nastavimo dalje. Znači, mene je oduševilo, recimo, dolazili su ljudi koji su videli objavu pa su došli da slikaju. Baš pre neki dan me čovjek zvao iz Novog Sada i hoće da se upoznamo. Znači, eto, to su neke stvari koje meni čine onako veliko zadovoljstvo. Ja mislim da se bogatstvo ne meri u nulama, nego u davanju. Znači, koliko može i čega može da pruži drugima, a što njima ne narušava neki veliki životni problem, da im pravi što da ne bi činili. Naravno, njima puno tegla, tebi i puno srce. Tako je. Sada, naravno, ova slika je nastala tamo, ovo je slika iz Pančeva, ali ja sam saznao da ti zapravo imaš i karavan koji ide širom Srbije i nosiš pčele, je li tako? Da, da, pa... Mislim, ne samo pčela, nego i med. Pa mi smo porodica koja živi samo pčelarstva. Znači, nemamo drugih prihoda, nemamo drugih stava za život i bavimo se profesionalno, živimo od toga. Da bismo mogli da skupimo taj sad med, vozimo se po pašama. Znači, kako ide
sistem paša, tako da idemo čak dole do juga, selo Vitkovac. I vidimo nagrade ovde. Koliko su značajne ove nagrade kada je u pitanju taj put i kad ljudi dolaze da uzimaju med od vas? Pa, za prvu ruku da kažem, ja se nisam baš nešto usuđivao da uđem u svu tu priču. Mene je supruga podstakla na to. I kada sam video da radimo ono što treba da radimo i da to vredi pažnje, onda smo nastavili tako i svakome pohvala i uspeh znači zadovoljstvo. Ja mislim da nema čoveka koga bi mogli da pohvalite da bi se ne ljutio. Koje vrste meda proizvodiš i da li je med u Srbiji, možemo da kažemo da smo ponosni, imamo kvalitetan med? Pa, uglavnom, se to svodi na bagremovu pašu, uljanu repicu, suncokret i livatski med. On je malo onako zahtevan, potrebni su vremenski uslovi da bi se došlo do tog livatskog meda. Klima se promenila prilično, tako da toga, to je livatska paša usko vezana sa stočarstvom i svim tim stvarima, da ne širimo sad priču, ali trudimo se da obiđemo sfere one gde ima kvalitetnih mogućnosti za med i skupljamo i mimo meda i ostale pčelinje proizvode sem pčelinjeg otrova. Znači, polen, propolis, med, mleč, sve što može da se uzme iz košnice, a da može da se upotrebi kod nas. Znamo da je med jako zdrav, ali me zanima, meni je baba često govorila da je jako bitno da se jede kad se jede, da ne bude metalna kašika, da bude drvene. Da li je to istina, da je bolje ili ako ne zna pčelar, onda ne zna koga pitati? Iskonsko pitanje. Ja sve preporučujem da može da se uzima i metalnom kašikom, sem mleča. Znači, tamo gde ima mleč, ne bi smelo da se upotrebljava. Znači, može keramička, plastična, drvena, kašičica, bilo šta, ali ne metalna. U ostalom, pa nama su sva oprema za vrcanje meda i sve ostalo je prohronsko. Znači, to je vrsta metala, tako da... Ovo je, mislim, predivan posao i jako me zanima tvoj rad, ali pored toga, ova humanitarna akcija je, da kažem, ovo je bio sjajan početak nove godine i naravno, božićni period je bio još lepši zbog ovoga. Koja ti je želja sada, nakon ove humanitarne akcije, koju poruku bi poslao našim gledocima i ljudima koji su videli ovu sliku? Pa, ako vama ne znači da će vam nešto narušiti sistem u kući, pomozite svako kome možete. Mene impresionira stvar kada vidim da čovjek stane negde na semaforu i svi sviraju. Niko ne izađe da pogura, možda se pokvario. Znači, pomozimo svakom ko je pored nas i bit će svima lakše. Nećemo čekati velike promene, neke krucijalne stvari, svetlosne godine i to. Biće nam taj dan lepši i lakši, drugi će se već nadovezati na to. Hvala mnogo što si primer za sve nas, a onda pored toga sada znam gde uzimam med. Tako da ostaćemo na vezi i hvala što si bio deo emisije. Evo, dobar dan. Hvala. Važi, prijetno. Fondacija Studija. Studenica osnovana je 1993. od strane uglednih Srba u Americi. Pruža podršku napretku u Srbiji. Nedavna gala večera Studenica 23 u Beogradu prikupila je preko 2 miliona dinara za stipendije srpskim studentima. O rezultatima i značaju konkursa za stipendije i o radu ove fondacije govorit će nam upravnica Marina Tomović iz Fondacije Studenica i stipendisti Sofija Đurić-Brucoš i Boris Stanković. Čestitam pre svega stipendistima. Drago mi je što smo bili ovde. Mi smo mogli da pričamo o tome kad ti je došla ranije da najaviš događaj i sada vidimo kako se završila jedna lepa priča. Još jednom da podsjetiš, ako možeš, Marina, organizovali ste galu večeru. Jeste. Bilo je jako lepo. Sada, za ljudi koji možda ne znaju koliko su važne ove stipendije i da nam pričaš malo o radu Fondacije Studenica.
Da, pa da podsjetim možda, eto da smo, vi već si rekao, osnovani 1993. godine i osnovale su je ugledne srpske porodice, tačno iz Amerike, znači davne 1993. godine, na čelu sa Miroslavom Majklom Đorđevićem, u želji da se prosto pruži jedan konkretan doprinos razvoju Srbije i pružići doprinos obrazovanju. Mi smo inače imali skoro, imali smo konkurs kao i svake godine i sad krajem godine i održana je svečanost u prostorijama Fondacije Studenica u Krunskoj ulici u Beogradu i svečano potpisivanje ugovora i tada je predstavljeno 45 talentovanih, sjajnih, mladih ljudi koji su ove godine postali nosioci stipendije Fondacije Studenica za akademsku 2023/2024. godinu. Takođe, oni su izabrani na osnovu svojih individualnih ostvarenja u školovanju, nagradama koje su ostvarivali, takođe njihovom materijalnom, da kažemo, izazovu i njihove uključenosti u društveni rad i pomoći zajednici koji pripadaju. I naravno, tu su naši stipendisti. Vidimo sada kadru ovde kad su primili stipendije zvanično, ovako kad ste potpisali. Da pitam prvo, ću prvo da pitam damu, Sofija, koliko tebi znači ova stipendija? Pa ne bih mogla to da opišem toliko, zato što za Brucoša ne postoji ni jedna druga stipendija da je nama poznato. I znači posebno kada dolazite iz male sredine kao što ja, ja dolazim iz Žiče, iz Kraljeva, to jest. I posebno znači kada dođete u Beograd kao Brucoš i imate tu neku vrstu podrške, ne samo u materijalnom smislu, nego i u smislu neke porodice koju Studenica, Fondacija Studenica ima kao tog centra koji može da nam pomogne da se razvijemo kasnije u karijeri, da imamo uvek prijatelje koji će nam pomoći, a i generalno što smo svi svestrani u Studenici, nekako mogu da pitam bilo koga za bilo kakvu pomoć. Ima nas sa raznih fakulteta, sa raznih smerova. Tako da je taj jedan osjećaj sigurnosti nešto najznačajnije kod Fondacije Studenica. I Borise, ti si također dobio stipendiju. Kakav je bio osjećaj kad si dobio taj poziv da si saznao da si zvanično postao stipendista? Pa izuzetno lijep osjećaj i poseban, jer nekako eto, u prvoj godini kad sam došao iz Sarajeva da studiram u Beograd, sad sam već po drugu godinu u Studenici, kao što kolegica reče, jedina stipendija zaista u Srbiji za Brucoša. Rekao bi da mi je još ljepši i još posebniji osjećaj bio kad sam vidio da mi se ove godine pridružilo još četvero kolega sa Matematičkog fakulteta Univerziteta u Beogradu i ponosan sam na to što smo najbrojniji fakultet među stipendistima Studenice, upravo zato što i Matematički fakultet ima izražen smjer za nastavnika matematike i nekako Studenici je to obrazovanje i prave vrijednosti u fokusu i zato je biti jako lijepo biti dio ove priče. Sa nama su bili matematičari, vjerovatno si vidio na početku emisije danas, naši reprezentativci. Ti si također osvojio, ti si bio, ako me ne varao informacije sad, na svjetskom prvenstvu, znači svjetsko prvenstvo, Balkanijada, je li tako? I onda si u top 3 za Bosnu i Hercegovinu kad je matematika. Jeste, jeste. Ja sam jedan od 3 najuspješnija predstavnika Bosne i Hercegovine u njenoj istoriji na svjetskim matematičkim olimpijadama, osvajač jedne srebrne i 2 bronzane medalje. Trenutno upravo zbog toga i član Republičke komisije za takmičenja iz matematike u Srbiji. Evo, bavim se generalno matematikom i matematičkim obrazovanjem već godinama. Recimo nešto na što sam posebno ponosan, za što je bila naravno i nekako velika moralna podrška ljudi iz Studenice, je Maths Beyond Limits Balkans, prvi međunarodni kamp primijenjene matematike na Balkanu u istoriji, koji sam recimo organizovao prošle godine, i još sam sa kolegama u Sarajevu i pokrenuo prvo aktivno naučno društvo u Bosni i Hercegovini, naučno društvo Vladimir Prelog, po jednom od rijetkih Nobelovaca nazvano s ovih prostora. Marina, kada vidimo ovo, kada vidimo, samo kad gledamo ovako Sofiju i Borisa i onda shvatamo da su tu još, ima još mnogo stipendista, vidimo koliko je to jaka ekipa. Tu je također i Aleksandar, mislim da ćemo njega spomenuti danas iz Zvečana, koji je također jedan od najboljih studenata medicine u Beogradu, je li tako? Jeste, Aleksandar Milenković, on je stvarno sjajan, jedan
jedan mladi dečko i student i dobar čovjek pre svega. Pa da, moram da kažem da su svi studenti sjajni. Evo, svrnut ću se malo i na konkurs gde nam je pristiglo čak 560 prijava i da je stvarno, moram da kažem da čitajući biografije svih naših studenta iz Srbije, da su stvarno zadivljujući i da je stvarno bilo teško odebrati, da kažemo, najbolje među najboljima. Tako da su oni svi sjajni. I u dobrom društvu, vidim, samo da pokažem, idu sada po krivilicu. Ovo je bilo gala večer. Tu smo videli Matiju Bečkovića, Tihomir Stanić. Tako je. Među 45 ove godine izabranih, jer smo htjeli da povećamo broj stipendije, upravo da bi dali stipendije onima koji se predele za učiteljska i nastavnička zanimanja. Organizovali smo gala donatorsko veče upravo za njih i tih 14 stipendija je dodeljeno njima, studentima sa učiteljskih fakulteta i nastavničkih smerova. I ovim putem moram da se zahvalim svima koji su podržali ovo gala donatorsko veče. Prvenstveno institucije pod njihovim pokroviteljstvom su održane. To je Srpska akademija nauka i umetnosti, zatim Kolarčeva zadužbina i Univerzitetska biblioteka Svetozar Marković u Beogradu, takođe i našem glavnom medijskom pokrovitelju RTS-u, a i našim najeminentnijim umetnicima, to su Matija Bečković, Tihomir Stanić, Lena Kovačević, Ksenija i Tijana Milošević, violinistkinje, kao i Aleksandar Gajšek, koji je to veče bio u ulozi voditelja i koji nas je proveo kroz ono jedno sjajno veče. Tako da smo sve ukupno zadovoljni kako je ovo sve prošlo. Također se zahvaljujem svim onima koji su pomogli aukciju i donatorima koji su tada učestvovali kupovinom ulaznica i tako donirali sredstva, a i alumnisti koji su nekada bili stipendisti fondacije Studenica su također bili to veče i na taj način prisustvom i donacijom pomogli da kažem stipendiranje. I još bih napomenula da smo i ove godine preostale stipendije imali, dodelili u saradnji sa Srpskim filantropskim udruženjem iz Njujorka, a posebnu zahvalnost takođe dugujemo donatorima sa gala večeri za 14 stipendija za nastavničke smerove. Sofija, Borise, znam da čestitam još jednom, ne znam šta bi još rekao, vi ste zapravo ono ponos Srbije, rekao sam ovim matematičarima na početku, vidimo da je budućnost u dobrim rukama. Hvala Marina mnogo za sve što radite. Pratili smo kako je bilo pre, sada videli smo kad su došli neki stipendisti i ja rekao možda bi bilo dobro da pozovem da dođete ponovo za par meseci da vidimo kako teče radio, možda tako? Pa može, da, oni u stvari se jako lepo druže, oni su u stvari kao jedna odeljenska zajednica i jako je lepo što rade na nekom blogu, na svom, na podcastu, tako da tu osmišljavaju razne teme, biraju sagovornike, tako da imat ćemo mnogo toga još da kažemo i eto, i rado ćemo. Želimo mnogo sreće. Dobili ste stipendiju, a sada kreće rad. Ostavite uz nas. Sljedeća gošća je nedavno izdala novi album i sarađuje s Big Bandom RTS-a, Beogradskim Dixieland orkestrom i predvodi kvintet Alex and the Fergusons. Pored toga, ona je i profesorka jazz i savremenog pevanja u Beogradu i Vršcu, umetnica, profesorka, a danas gošća naše emisije, Aleksandra Bijelić-Aleksijević. Više puta sam mislila da sam pronašla sve što sam želela i više puta sam sa nekim skakala u meka prostranstva svemira, letela prema zvezdama i lude planove kovala. Ostala gdje ljubav spava, gdje se zakriva.
sam nešto propustila, preturala po danima, pa napred nazad po svojim mislima, menjala uglove gledanja da bih bolje shvatila, pričala, šaptala, tražiću, želeću, sanjaću, gledaću, pitaću, svaki put iznova počeću i jednog dana otkriću gde ljubav spada. Aleksivić, dobro nam došla još jednom, kažem još jednom zato što si prošli put bila, kao deo sastava, evo, kao deo sastava Mapo Keys, izvoli. Tako znači, je. Mapo Keys, jedan dobar band, Big Band RTS, Dixieland i plus još kvintet Alexander Fergusons. Kako izgleda proces stvaranja novog albuma kada nestaješ? Pa ovaj album je nastajao zaista dugo i postepeno, ali kada su se sada sve kockice lepo sklopile, da sednem i da iz jedne duboke emocije koju sam proživela nastane ovaj album. Koje elementi džez muzike najviše inspirišu recimo tvoj stil kada radiš album kao što je ovaj? Pa možda ovaj album najviše negde asocira na muziku Joe Sample i Randy Crawford. A to je negde meni blisko. Inače, slušam Stevie Wondera. Jako me inspiriše ta muzika. Whitney Houston, naravno. Jazz majstori poput Diana Krall, Frank Sinatra, Ella Fitzgerald, ali to nije ova muzika. Ovo je neki pop jazz koji je vrlo pitak i za širu populaciju. Tako da, eto, čuli ste pesmu Gde ljubav spava. Za nju je danas izašao i spot premijerno. Tako je, znači danas je i najave i premijerno možemo da najavimo sad. Znači izlazi spot. Spot je tu spreman. Ljudi koji žele da prate, ne samo da slušaju. Tako je, mogu da zaprate i na Instagramu Alex B. Jazz Singer. I na YouTube-u, eto, Gde ljubav spava, Aleksandra Bijelić and the Fergusons. Kako naći neki balans tu, i ti si i profesorka, i onda kad ti treba da ideš da nastupaš, da li ti pomaže, recimo, u svom radu kao profesorka to što pevaš sa big bandom i sa kvintetom i sa ostalim umetnicima, i onda, s druge strane, da si ti profesorka, da li ti njima pomaveš? Da li imaš neki savjet za njih? Apsolutno da, ja jako volim da se igram, i onda mi je ta raznolikost u nastupima, radu u školi, pevanje različitih repertoara, jako interesantno i volim da prenosim učenicima svoje znanje koje stičem na sceni vrlo često, a dosta toga i ja od učenika svojih učim kroz rad sa njima, kako da se posvetim svakome individualno.
Kada pričaš sa studentima, koliko je to važno, da li im savjetuješ, koliko je to važno da nastupaju uživo, da oni imaju to, da steknu to iskustvo, ako vole muziku, da što više imaju tu priliku da nastupaju uživo ovako na velikoj sceni? U džez muzici se to podrazumeva, tako da ne bih uopšte pominjala nastupe koji nisu uživo. Ja volim da izvodim uživo i to nekad bude malo bolje, malo lošije, ali neki standard mora da se održi. Inače, imam jako visoko postavljeno tu lestvicu kriterijuma ispod koje ne idem, tako da i o tome govori i muzika koju sam snimila na ovom albumu i svi bendovi sa kojima sarađujem. Inače, eto, ti stilovi od Dixielanda, znači od ranog nekog džeza, prve polovine 20. veka do preko bebapa, pa onda 70. 80. godine. Džez, savremena muzika su se tada nekako preklopile. Svakako ide jedno pretapanje, ali u vokalnom džezu je to nekako sve slično i samo treba poštovati različite stilove. Da li si ti uvek znala da si najviše volila ovaj stil, džez stil, da kažem, ili si ti slušala prvo Randy Crawford i onda rekla ja ću da idem tim putima, ili si već znala i onda si počela da slušaš, recimo, muziku kao što je od Whitney Houston, od Randy Crawford? Whitney Houston je prva pojava vizuelna i glasovna koja me impresionirala potpuno kada sam imala, ne znam, 4-5 godina. I ja sam ostala ispred TV-a onako zatečena kad sam nju videla, pesma je bila Greatest Love of All. I kao, to je to, ja ću da budem to. Nije baš, nisam ispala baš to. Ali trudim se da pratim, znači, i da radim ono što mi se sviđa. I to je jako bitno. Znači, da podsjetimo još jednom gledalcima da pesma, spot, danas, da gledaju, samo da podsjetim još jednom gdje mogu da gledaju spot. Na mom YouTube kanalu, Aleksandra Bjelić. To mi je novi YouTube kanal, ja nisam ništa ranije vodila računa o društvenim mrežama i to, ja se bavim muzikom. I to, postižem sve ono u čemu uživam, i pedagogiju i nastupe, ali društvenim mrežama sam se slabo bavila. Evo, sad su mi rekli da to tako mora, da treba, tako da Instagram, novi nalog, Alex B. Jazz Singer, i moj YouTube kanal gde ćete moći da čujete. Da, album se nalazi na svim streaming platformama, može da se čuje. I može da se Spotify, Deezer, SoundCloud, da, može da se downloaduje, sluša. Hvala mnogo što si izdvojila malo vremena za nas ponovo, jako mi je drago kad nam dolaziš u emisiju. Sad samo da pitam, kada pevaš pre nastupa, posle nastupa, jel piješ kafu? Obavezno. Obavezno, naravno, jer ispijenje jutarnje kafe za većinu ljudi spada u najvažnije jutarnje rituale. Na pauzi i na poslu. Popićemo jednu popodnevnu kafu. U gostima smo uglavnom dočekani pitanjem da li biste popili kafu. Poziv na kafu zapravo se smatra pozivom na druženje. Ritual ispijenja kafe. Na našim prostorima prisutan je čak 5 vekova. Smatra se da još u 16. veku osvajanjem Beograda do nas zapravo stigla i kafa, kao i da se služila u kafani koju su Turci otvorili na Dorćolu u blizini Kalemegdana. Beograd je na putu kafe bio usputna stanica, a običaj je nastavio da se širi ka zapadu. U Evropi je kafa nazivana i arapskim vinom. Možda zvuči neobično, ali kafa se smatra voćem. Zrna kafe nalaze se unutar crvenih bobica i zapravo su zelene boje, a tek prženjem dobijaju prepoznatljivu brown boju. Karakteristična aroma koja nam je svima dobro poznata i u kojoj uživamo u jutarnjim, a često i popodnevnim časovima, zapravo nastaje upravo u tom procesu prženja. Poznate su dve vrste zrna, arabika i nešto manje zastupljena robusta, koja sadrži više kofeina. Kofein u kafi zadužen je za održavanje budnosti i bolje koncentracije, ali i bolji energetski metabolizam. U jednoj šoljici se u proseku nalazi 100 do 150 mg kofeina. Procenjuje se da se dnevno u svetu popije čak oko 1,5 do 2 milijarde šoljica kafe. Danas, pored takozvane turske kafe, popularnost imaju i espresso kafa, filter kafa, instant kafa i irska kafa. Smatra se da umereno konzumiranje kafe, koje je inače i veliki izvor antioksidanata, kalijuma i vitamina B, ima pozitivne efekte na zdravlje ljudi, ali je neizostavan i socijalni aspekt njenog konzumiranja. Poziv na kafu predstavlja i svojevrsni ritual sa dugom tradicijom. Mnogi će se složiti da ispijanje kafe sa prijateljima ima gotovo lekovito dejstvo na našu psihu.
I zato, kafa nije samo napitak prepoznatljive arome koja nikog ne ostavlja ravnodušnim. Kafa je celokupan doživljaj i zato treba da se ispija bez žurbe, uživajući u svakom trenutku. Srpkinje Cvetovi slobode je knjiga posvećena izuzetnim ženama s naših prostora. Kroz priče o Desanki Maksimović, Milunki Savić i drugima, ova knjiga oživljava njihove fascinantne živote i inspiriše nas svojom jedinstvenom pričom. Moje gošće danas su autorke ove knjige, Nikolina Savić i Aleksandra Medar Srećković. Hvala što ste ovde, hvala. Evo, ove knjige, lepo smo navesti, odstredili da se slikaju. Za početak, malo sam pričao o tome, to su znamenite Srpkinje. Recite malo prvo o knjizi. Pa, ova knjiga je malo drugačija od knjiga koje obično nastaju na tu temu. Nismo prikazali u njoj klasične biografije. Trudili smo se da kroz priče, u stvari o životima tih žena, da ih oživimo. Da ne budu samo slovo na papiru kao prva doktor nauka, prva žena vojnik i slično, nego da zaista one kroz naše priče ožive, kroz igru činjenica i fikcije i da čitalac nakon čitanja ovih priča izađe i sa nekim znanjem u njihovom životu, ali i sa iskustvom koje može nekako da prenese i na svoj život. I kako ste došli na ideju da zapravo pišete ovu knjigu? Pa iskreno, to je bio timski rad, pošto radimo u jednoj specifičnoj izdavačkoj kući koja ima svoj tim. Zajedno smo došli na ideju jer se trudimo da prenesemo baš te inspirativne priče i kada smo došli uopšte na ideju Srpkinja, nas dve smo našli velik broj vrlo inspirativnih žena, samo što eto igrom slučajem, čak smo se vrtili otprilike oko broja 80-ak mogućih potencijalnih žena koje bi završile u knjizi, ali smo eto izabrale tih 25 koje su nam tog momenta bile najzanimljivije i inspirisale su nas u svakom smislu i pogledu, jer dok smo pisale knjigu, morali smo da razumemo njihov život, pre svega. Pokušali smo da se povežemo sa njima, ne samo naše živote i živote ljudi koje znamo, naših prijatelja, porodice, i da te njihove živote nekako predstavimo van granica vremena i prostora. Jer njihovi životi, njihove ideje i poruke su nešto što će da vredi za uvek. Da li su vam neke žene iz knjige ostavile, da kažem, poseban utisak? Neću da kažem omiljene, to je, ali samo kažem neki poseban utisak. Možda ste nešto naučili, nešto saznali da niste znali pre nego što ste počeli da pišete knjigu? Pa mislim da ćemo se i Aleksandra i ja složiti da apsolutno svaka žena ima nešto vredno što od nje možemo da naučimo. I upravo zato je svaka od njih zauzela svoje mesto u ovoj knjizi. Možemo ih naći tu 26 u 25 priča, ali ono što je Aleksandra rekao je jako bitno, njih je mnogo, mnogo više i mi smo se u stvari zadržale na 20. veku i kada bismo otišli dalje u istoriju, mogli bismo da ih pronađemo mnogo i sve one zaista zaslužuju neko svoje mesto i o svima njima treba da se zna, tako da, eto, za one kojima ova knjiga dođe pod ruke, topao savjet da prouče i druge žene od kojih isto tako mnogo da nauči. Gledamo sada slike, ilustracije su fenomenalne. Jel sam da pitam ko je radio ove ilustracije? Mislim da je to deo ove knjige, da nisu samo slike, ne delo je, da kažem, ono, još lepši, još interesantniji, još bekovitije. Pa mi smo tim, pre svega. Znači, svaka ideja koja nastane, dizajn i naše pisanje su usko jako vezi. Samim tim namerno su bile ilustracije jer ova knjiga je zamišljena kao spomenar, kao skup svih mudrosti koje mi želimo da prenesemo svim mladim devojčicama i devojkama, ženama, nebitno je. Tako da naši dizajneri su pokušavali da prenose baš tu njihovu životnost, da one nisu. Fotografije su jedno, ali ovde mislim da ima lični pečat kada se ilustruje. I samim tim mislim da ima toplinu tog spomenara gde neko upisuje svoje lepe ideje, misli i poruke. A to je i bila upravo ideja ove knjige. Koje, da kažem, životne lekcije želite da čitaoci nose sa sobom nakon čitanja ove knjige? Pa recimo da se ta neka možda najvažnija životna lekcija krije upravo u podnaslovu knjige Cvetovi slobode, jer zanimljivo je što na početku svakog poglavlja u kojem se nalazi nekoliko žena, mi imamo jedan cvet koji na neki način simboliše njihov put. I odabrali smo baš cvetove jer kada pomislimo na cveće, najpre nas asocira na žene, na nešto nežno, nešto krhko što traži tuđu negu i pomoć da bi opstalo. A zapravo cvetovi
postoje cvetovi koji su toliko otporni i snažni sami po sebi da uspevaju da procvetaju i tamo gde se čini kao da je sve protiv njih. A ove žene su bile upravo ti cvetovi koje su cvetale tamo gde su svi uslovi govorili da je nemoguće i to su bile žene koje su probijale pravila ustaljena decenijama i vekovima i upravo i to je jedna od poruka da pravila su tu da bi se testirala, granice su tu da bi se pomerale i nemojte se plašiti da i sami to radite. Jedna prelepa knjiga, želimo da bude što veći broj čitalaca i jedna jako plemenita i jako važna poruka i da zapamtimo, da se podsjetimo da su ove žene srpske, ali takođe svetske, a naše. Hvala vam mnogo. Ja da čekam da krenem da čitam ovu knjigu. Hvala što ste bili deo emisije danas. Hvala vam. Mi ćemo nastaviti sada sa muzikom za kraj. Gledali ste emisiju Jedan dobar dan, ali za kraj slušamo naš bend i Tražim. Džepovima tvoje se sitnice vuku i tek ponekad na dno zavučem ruku da pogledam pa da me dotuku kad nedostaješ. Gde god da gledaš u nebo ko moje oči do meseci ja, ko nabijen ove noći, ja samo čekam, znam da nikad nećeš doći, nedostaješ. Tražim da te nikad niko ne voli ko ja, tražim da se vremen. Čekam, znam da nikad nećeš doći, nedostaješ.